7 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Zrupi najviše do polovine uha. Kosa ne sme da pada na uši i trag mu odeće. Brkovi do ivice usana. Znam ja, jasno ti se zona. Ima da kane, nema problema. Gdo vi otpovi? Alarm! Svakog radnog jutra. Od 7 do 10. Ajde, Keri, ja sam odebra! Ponedeljak je. Ponedeljak, 7 sati 2 minuta, Daško i Mlađa, ponovo jašuka zapaljene štali. Što bi rekao Sting koji nam dolazi u goste 106. put, a Stormy Monday. Jel dolazi Sting? Pa opet Sting dolazi, pa znaš da Sting, dopalo mu se od, znaš da rekao da imamo najrepeće. Bio zadnji put na Petrovajskoj tvrđevi, jel tako? Najkosnije devojke, da. Onda kad je došao, ja moram da priznam da me tu malo oduševio, mene taj čovjek nervira još od kad je posljednji takt u grupi Police napravio. A što? Pa nadalje. U svojoj solo karijeri, ali mi je bio simpatičan kad su ga dočekali kad dolazio, kad nosio kad je stigao u papučama su u ovim bermudama i nosio bas u onoj kesi, ne čak ni kutine, znaš ona futrola, pa to mekana futrola, mislim, ne bi očekivao Stinga, da, vratio se korenima, priznam, ne bi očekivao Stinga pa, da ide na gitarijadu u Ratkovu, nije meni, meni je to više kao da ga boli baš penis gde će ali nastupiti. Znaš ono, ja sam kontao da sam da Stingov bas ima svoj autobus, ne, Stingov bas ima svoj signature model, pa to ti kažem, neko mi tako ne ide mi uz to da ga nosiš u onoj kurtom, to je neki onoj Precision 51 ili tako nešto ću lopiti, da. Neki on ali jel da je cool, ne, nikad ne bi zamišljao ga nosi u kurtonki onaj. Po ne bi zamišljao, da. To mi nekako, to me oduševilo. To mi nekako ovaj fragment prošlosti. To me oduševilo. Svaka ja sam mislio da sad je najmanji punk band iz najmanjeg zaseoka ima onu tvrdu kutiju. Ima onu meka, ne me, nego pa, onu on onako nabuđenu, sunđerastu. Sunđerastu. Uglavnom su češke gitare imale te... Češki gitari. Te takozvane kurtone, tako smo ih pa mi zvali, zato što je zaista izgledalo tako. Bili su nekog skaja groznog. Kad navlačiš... A ja sam imao gitaru sa maskiranom, znači to je bilo jezivo. Da, ti sratiš to uvijek. Kaka ratiš da bre, ta gitara, to neko napio od šatorskog prijela pa sašio. Da, e, jutro sam inače volim, dan sam počeo nespretno, tako sam mlađi zasrao monitor lepkom za ovaj sunđer. I onda sam googlao odin kako se skida najbolje monitor, lepak sa monitora i dobro je što se sve već nekom desilo na svetu. Da, s druge strane, kao nije ni čudo da, se, da to nije uradio na svom računaru koji vredi 50 evra, nego je uz ovaj moj koji je puno bolji. I to mi je jako super, taj način da se ne može da prihvati da je moj računar bolji od njegovog, mora sad da ga, prska lepkom. Da ga upropasti lepkom i kao ja, evo, baš slučajno se ovo desilo. Ti ulaziš, a ja prskam lepkom tvoje ekranike. Pa, evo ga, mlađe, ju slučajno je. Pa, baš slučajno. Što na svom ekranu nisi gledao to, pa što te na tebe da prskaš. Pa, kad je ovaj sunđer otpo iznad tvog. Eto, 26. je jun, izlaz stvarno napolju kao da je onako ozbiljan septembar. A oladilo je, olađivalo je u više navrata. To je meni onako bilo dosta čudno. Krenulo je kao, sad će uluja pa ništa, pa opet tresla se gora, rodio se miš. Pa sad ne, i onda je u toku noći krenuo da pada neki led nenormalni, onako grunula je kišetina, izašao sam i vidio sam da je sve nakvršeno, da nema šanse da pretrčam preko livade. Ne može, ja nisam ja odustao od bicikla, danas pa mi teško palo, pa sam dobro je za bicikl, može. A jes, kad imaš blatobrane, kažem ti, kad nemaš, onda dođeš... Ti, stavi blatobrane na tvoj bicikl. Ne mogu da stavim blatobrane, ružno izgleda. Znaš kako moj dobro u gepeku stoji. Ružno izgleda jako kad stavim blatobrane, ne mogu i onda... A bez blatobrane ti kažem, bude dobim dres partizana. Samo zadnji stavi. Ni kriv, ni dužan. I to ti je sve okej. E, to je klasično. Ima li ljudi koji se javljaju ovako rano ili su svi ustala Srbija da zaspije opet. Šaran je tikali tu prvo sjajno osveženje noćas. Jeste. Mladin je stvarno prošli ponedeljak najavio tako vreme za ovaj ponedeljak. Ne. Svaka čast profesoru Nikoliću. Hvala, hvala. Dobro jutro iz pakla Timočke krajine. Vlaški mag, nemojte biti očajni kad pogledate zvanice sa jučerašnje proslave dana državnosti Hrvatskoj, bit će vam lakše, niste jedini. Sting ima Fender Precision koji je odlično izraubovan, vidi se da ima kilometražu. Da. Jeste, ima onu politura mu otišla, onaj lak mu se savo gulio. Potrošio se od drndanja. To je pričao nas drug Džemba, kako je za potrebe ukrašavanja lokala u kom sad radi, nabavio par starih gitara, pa ih još dodatno izdrndu. A lepo ima, kao, ima tačno kako se to radi, kako se pravi imaš, stara gitara. Pa ne, nađeš na netu, imaš da, znači kako se pravi stara gitara. Putokaz od lepe gitare do toga koje ivice treba se potrošiti, ti trošiš ono gde se rukatare, gde rukatare, ali
to ima nekoliko karakterističnih mesta na gitari, ako njih sve ispratiš, da, zaista izgleda kao super pa ja sam mislio da se nabavio sve prastare gitare, kažem kao matori, kupio sam obi, znaš kako bilo lepa, pa sam uzeo neki, šta je rekao, neki nitro, ono, da, i onda uđeš i trljaš, da, ono, da dobijem, da dobijem staru gitaru za da visi u kafanu. Za potrebe, da, da, da. Kaže ovako, evo pedalam do posla, 50 km, 15 km u jednom pravcu. Bravo. Kaže, Tamara legne jedan taman da legne jedan podcast u oba pravca, a pošto slušam četvrtak, i u Ivan i Jordan i ja ima da legne jedna kajgana. Pozdrav iz Ciriha od vaših Kristića. Pozdrav. Jutro iz opranih bez struje i vode Odžaka, samo napredno, u subotu muzika za pohvalu ceo dan. Gustava Krklaca ćete najlakše razlikovati od Grigora Viteza tako što je prvi zatekao po istorijski nepotvrđenoj priči svoga kuma Ivo Andrića u svojoj ženi. Molim me moćnog portira za ekspertizu. Slušam malo muzike, dobro jutro. Živ bre, na internetu imaš sve, treba kucati. Internet je đavo. Oš kako se skida lepak, oš da. Mangu, torrent, oš mil koče, ima sve živo. Ma ne može, to je nevjerojatno to kad krene related video si, kako da uspavajući ovog napraviš ovo, ja kako da... Znaš što mi treba za kako to? Kako da napraviš mali luk i strelu, to ne, mi je najbolje bilo. Ne rešimo, malo jestivog ulja. Jestivog ulja? Moram ću komšiluk da tražim. Na vatu, jestivog ulja na vatu. A u, no, nekad se uzimalo na šoljicu. Pa vid, ja ću a to je uvijek imalo seksualnu konotaciju. Sad kad krenem u komšiluk. Znači kad kreneš dobar dan, a otvoriti inspektor iz policije inspektor koji Radiša. Radi preko puta. Inspektor Radiša. Dobro jutro, još mi osmeh na lice od petka. Carevi ste u svakom pogledu u pozdrav. Hvala, hvala. E, hvala, brate. Hvala, hvala što ste primetili. Hvala mi što sve ste... ono bivamo carevi sve ove godine, znači čekamo neko primeti. Mi se primičemo Beogradu polako i nesigurno. Vidjet ćete vi. Znači, sledeći bili smo... Novi Banovci gotovi ste. Nova Pazova. Pa onda Zemun kad grune. Zemun zvanično Beograd. Bravo, srpska Altina. Da, dobro. A ja je zovem moja Vojvodina. Jako nam je bilo lepo u Pazovi u petak. To je bilo jedno nevjerovatno druženje, prijateljstvovanje. Vidjeli smo ponovo neke ljude koje nismo do sada prvo smo doneli nevreme. Dobro, to je sigurno. Jer su u gledi praznih ruku u gostu. Nikada. Naravno, ponovi smo. To nam je profesor dr. Jusla Nikolić zapakovao. Zapakovao nam je znao. Kaže, ponesi onim sremcima tamo i onda smo im doneli krkljanac i onda smo premestili sa inače već tradicionalnog otvorene scene u Novoj Pazovi na kojoj smo nastupali. Smo se preneli u taj kamerni moment i bilo je super mogu ti reći. Yes. Kao osnivačka skupština Srpske narodne obnove 1990. Kada neko okreće na Twitter sliku, bila je, ja sam poginuo od smeha. Poginuo sam od smeha kad je neko iskao po sliku iz Nove Pazovi iz 1990. Kao je Loča Bare Sinović. Stvarno bilo, u Pazovu uvek se rado vraćam u Pazovu. Naravno. To bili dva puta. Pa dobro, a ovo je sad već tradicionalno. Pa kako nije. Komotno može, drugi put se dogodio. A u povratku smo ljudi zviznuli tako dobru tortilju. Dakle, ja nisam znao da Novi burrito. Sad može da je... Burrito. Je, možda, burrito. A u tortilji je spakovan. A tortilja je majka burita. Znači da može, ja nisam znao da Novi Sad može da ponudi tako neko dobro žderanje. E, kao onaj beogradski burrito madre, ali bolje. Dakle, bolje. Na, odgovorno da tvrdimo da Novi Sad možemo trebalo duže da shvati meksikanstvo vas koliko, ali kad su shvatili... U povratku u potrezi za žderanjem smo prošli toliko ovih mesnih momenata i uleteli u... Daj kao, nemojte se ima stalno neki... Stalno jedemo roštilje i ne znam šta, daj sad da probamo nešto probamo meksičko. Roštilje. I zapevali smo ono duo pegla, mi imamo mnogo problema. A ne, čim smo ušli, rekli, evo ih duo pegla. Svetos bez kintos. Čim smo ušli, kaže, evo ih duo kaže pegla. Vlasnik, evo ih duo pegla. No. Duo pegla likovi. Daj, ali onda Milinović naruči, u meni u trenutku ne pažnje, što sam ja bio taj koji cuga za vikend, on je bio taj koji vozi, to najviše volim. Da. Inače se menjamo, jel da već kao pa je jare. Kao pa je jare. I ja lepo se onako oblebačio, čak i malo zaspo, probudio se. Srborito sam kaže, on naruči dva soka od maline. E, to što mi je bilo. Soka od maline? Pored mojita koji je bio. Ma mojita, to nije mojito, bre. Bolje da dobiješ lažni, veruj mi, nije. Lažni sok od maline je bolje od lažnog mojita bez alkohola. Ne, bolje. Bez alkohola. Gde je sok od maline? Može, sok od maline mi je ko... prelepan i osvežavajući. Sok od maline mi je ko sok od jagode koji se pokvario. To je takozvana malinada. A drugo, taj mojito, to ja sam pitao, to je sok, to nije mojito. Pa zali je super osjećaj. To je nana, limeta i puno šećera. I da vidiš kako da se radi sva deca. Kaže ovako, bez sat vremena inauguraciji ne napuštajte studio, ono je mogla se gledati samo pod sedativima kroz zagaravljeno staklo. Ja, ljudi moji, ja sam gledati samo vrlo malo, nakon ovog momenta, verujte da nam je, želeo sam da imam lepo vikend i nisam teo da... Jesi ti gledan naknadno sve? Pa ne, nisam. Evo, kakav si ti psihopata, a, moram. Pa moram, da, kako ti kažem, ja se kontaminiram za sve vas. Ja sam Isus. Ti si divan. Ja sam Isus i jutarnjeg programa, ja umirim za vaše greke. Ti si malo i Liza N, ti primaš za nas sve. Ja primam za sve vas. Ali to je lepo. Negativne utjecaje, ogromne. Motivacijona poruka za ponedjeljak, kako god. Žilave, kožne, proklete. Uglavnom crne. Motivacijona poruka za ponedjeljak. Život u Srbiji možda jeste težak, ali ja odo u Njujork. Očekujte da krenem da kaplje Daško i Mlađarina, postaćete fanovi emigracije. A, konču prijateljska emigracija. Ale, prijateljska emigracija. Ej, samo ti kažem,
ovaj, život u Njurku je dosta skup i molim te tamo kad ti padne prva plata. Ali moje ime od sad ovdje znači pravda. Kada ti kada pukne prva plata, nemoj da ostaneš na toj klasičnoj Daško mlađerini, nego ne, molim malo te, otvori se njurški. Ono, onako da kad pogledam, u Njurku živi kao Njurčanin. Kad pogledam taj iz Njurka pledged, pa kad vidim sumu da padnem u nesvest. Moj imućni prijatelj koji živi 100 metara nizvodno od muzičke fontane u petak pravio rođendan, pa poslao bus po goste. Jedva smo se svi naugurali u vozilo na rođendan na mnogo visokih zvanica, najznačajnija svakako odsvala porno zvezda iz Informera Kolinda G. Rabi Kitarović. Na žurci pravo ludilo, jeli smo reforma tortu, razbijali se od alkohola, najgore se od travarice otrovala neka Nada Lincura i svima pokazivala svoje crvene gaće. Jesi ti vidio na pa sve slali u hitu pomoći. Ja sam, nemoj preko reda. Ti vidio tu ta neprijatnost, to me mori. Ja mislim da to što oni njoj rade, da je to iskorištavanje osobe koja nije kako treba, nije, da, nije po svojim potrebama, da. To je kaže, baš ja sam u jednom trenutku pomislio prasi ustalo stiganja i počeo da peva operske arije, jedan krezevi lik sa grnom čarčevom pokušao da se grebe za snošaj kod devojaka nudeći camel za uzvrat. Neka Ana se nije dala ni za 50 kamila, pred kraj žurke pojavio se i Željko Ljaksimović, pa slavljenik s njim zapevao ludak kao ja, pozdrav od semantičara sa celu. A jest, ovo već vidim da je pesma, čovječe. Epic battle. E, i za kraj sam ostavio najbolji fazon, a prvu poruku koju ste krene Sub-Zero kod Ozirna Soldatovića i na kapiji ga dočeka Roki. Izvolite, kaže Roki. Valjus, Roki je, ovaj je sluga, pomoćnik Ozirna Soldatovića. Možete li me odvesti kod gospodina Soldatovića, upita Sub-Zero. Sledite me. I Sub-Zero ga sledi. Ovo je duža verzija Doktor Suzi mi oko i ovim u Suzi. Tako je dobro, ovo je stvarno bilo super, ovo je odlično. Nego mi vikend je bio mladen, toliko kratak. Jeste. I tanak. Kad je petak uveče, ovaj, nismo ostali kod kuće, nego išli da se momčimo. Kako je bio kratak, znači to je... Tanak, mekan, mlitav i neupotrebljiv. U subotu uveče sam se odao genijalnom provodu, a to je... Isiš ono piva, kraft piva, izbio u Novom Sadu. Ne, nisam bio. Prvo, u petak me ubio, nisam se stigao da provodim kraft piva, a u subotu sam bio ono skomalo. Skomalo uz igru prestola koju sam našao. A uveče sam otvorio, kasnije uveče ova... Noćno kupanje na bazenu na Spensu. Svako dobro. Jeftin, prilično jeftin upad. Jeftiniji upad nego za dnevno. Ma kad ti uđiš, ono odmah po jeftini. Da, iz podigo nivo vode. Kako nisam. Kad ti skočio bombu. Ali bombu. Dobro je, mislim da ću to praktikovati češće. Pa zašto ne? Zašto, još ću da idem tamo, ima sve super infrastrukture cela. Ajde, si stušira. Sve moraš. I moraš i hoćeš. Zato što je jako je onaj deo, baš se prolaziš kroz zatvoreni bazen da bi otišao otvoreni, taj deo je užasno skrnan. Ma jeste, da. Meni je svileni, ona, meni jeziva ona. Mi svileni, onako smo... Meni ona barica dole jeziva. Ta barica ti dođe kao najbistriji izvor mladosti kad prođeš ono pre toga. Ono. Obraduješ se barici, verujo ti meni. Ja pričao, drugar mi je trenira ronjenje, pa mi je rekao šta sve vidi na dnu bazena kada roni. Imao sam način za prijenje, pa sam ja to isto radio. Bio sam bottom feeder. Išao si dole. Ima interesantnih stvari. Da, baš si zalepio kao na... Kao ni čistač u akvariju. Ali riba čistač dole, jedna velika. Mogli bi da iznajme ribe čistače somove da jedu. Kaže, to se uopšte ne prazni. To do kraja sezone, to što padne, da padne. Pošto na raspolaganju su ti... Kaže otvoreni. Da mjesečnica dosta ima, koje plivaju dole. Da, ima. Hoću ti kažem da imaš na raspolaganju otvoreni spolje bazen i onaj srednji od zatvorenog. Mm-hmm. A onda su stavili onaj kao neki paravan do olimpijskog zatvorenog, a on je prazan. I prvi put sam ga vidio praznog. Da, leče. Ja. Dobro izgleda. Ono, ja sam vidio, bre. Da. Taj zatvoreni. Da. Skoro su ga očisti, si mogu skate da voziš. Ja nisam bio čovječ u tom zatvorenom bazenu u Spensu kad sam, ne možeš pošto čeva četvrst. Nisam bio milion godina. Kad sam ušao sve mi gruvalo ono sećanje na detinjstvu. Da. No, je trening. Taj miris vrati. Da, ne, no je surove treningi, hiljade sklekova. Surove treningi vaterpola. Hiljade trbušnjaka. Da, surove treningi vaterpola. Oni su pomislili, jo, kao imam kontrol iz matematike posle ovog. To se užasno bilo. Neonke i taj miris klora posjeća na kontrol iz matematike. Ja sad ovdje ništa nisam učio. Da, zaigrao sam se. Kao ništa nisam, kao da bi inače učio. Ne vredi cijeko da se namještaš. Mene žene ne interesuju. Ja sam nastavio. Alarm sa Mlađom i Daškom. A šta je ovo, Las Vegas čovječe? Pa, slušali smo Beach House i pesma Myth. Kuća na župla, a? Je župla. A ove, u 7 sati 27... Nemojte više lagane pesme, danas sam počeo da vas uživo slušam nakon nekog vremena, vi me u kombinaciji s kišom uspavljujete. Dobio sam putovnicu, slušat ću vas iz Malmea uskoro. A ne iz Milana s putovnicom, tu putovnicu izgleda nisi dobio. Bolje da ne dobiš tu putovnicu iz Milana. Kaže, ste vas veknuli po burek, izbacili po demona, odspavali po čuku i sad lagano program. Dobro jutro, Hund Mile. Kaže, skoro tako nije
burek u pitanju je neka pancerota i tanka. Mladen je na petle neku distorzaciju da, da ljudima prođe kroz, da im uzdrma one, kako se zove, one amplitude. Malo žešće da, da se napravi onako, da bude gušće, znaš ono u Soundforge, da bude malo gušći, gušći grafikon. Aha. Prošao sam kurs za ronjenje na bazenu na Spensu, jedva sam čekao da se završi, šta sam sve video, kaže, nikad više da bazen. E, pa vidiš, to, to, nije, znači, to je priča sa više strana dolazi, znači da je istinita. Rasprava Martinović i Radulović, ovaj njemu kako ne može tako da... Tako ne može tako da otvori dva nova ministarstva, Martinović njemu da je kriminalac, tako tri puta u krug show. Da, da. Ovej, Mladine, jesi spreman da odemo u prošlost? Aj ne, ti si. Ajde. Dogodilo se na današnji dan. 26. jun je 177. dan godine, do kraja godine ima još 188 dana, pa ćemo početi ovo jutro, možda neobično za ponedeljak, ali ćemo ga svakako krenuti. Da. Jednim pitanjem koje ćete iznenaditi, možda, možda ne, gdje ćeš za najluđu noć? U Bosilegrad. E... U Bosilegrad, oću, gledao sam za vikend nove snimke Zaharijeva, DSS igrača Zaharijeva. Da. To je čovjek koji ne prestaje da me pozitivno iznenađuje. Sve se plašim da će prestati jednog dana. On je meni, pa znači ili kao pozitivna ličnost, on je meni sa tim vratom, glavom i tim ono, izgledom, podsjeća me na nekog minotaura. Ali jako smešan igra se sa onom decom izbjeglicama. Ovaj, a bre, odličan je lik, i kaže to slobodno kao kogod, to ponovio još jednom, kao slobodno ako neko ovaj, ne želi da prihvati kao izbjeglice neka dođe ovdje u Bosilegrad. Tako sve gledam naš onda ne, mora nečim da me razočara nešto. Ako izbjeglice ne, ako su negdje neprihvaćene dođite ovdje mi ćemo vas prihvatiti. Da, to da, to mislim. Pa da, pa da ako neko ovdje ne prihvata da vi pošto si vidio kako je Vulin rekao, očistili smo šid od migranata. Od ilegalnih migranata, ono, ti si čistio, što su ljudi bre majku ti. Da, pa ono, ne vredi to. To izgleda razume ne, samo. Može, ono, to samo razume Zaharijev. I Zaharijev koji je bio čovjek iz DSS-a, valjda, ja. Ono, mislim, ono najgore partije na svijetu, drugi najgore partije na svijetu. Ja nekako imam utisak da to... onakav čovjek, bre. On je neka varijanta Palma Himena, recimo, kad bi Palma izuče mač, pa postane dobar čovjek. Sviđer, verujem da se ideološki s njim ne slažem ništa, ali ovdje smo čovjek. Eto, tako da moram da ovim Bosilegrad i da bude jedna onako multikulti žurka za novu godinu. Kolo, bre, da zaigra, e to. Čela, e, to. Dva, grom, dve, dva grmalja on da igraju. Neki kao neki Steven Pinker bez kulture i obrazovanja. E, otprilike tako izgleda. 363. godine kojom počinje moja istorija. Jeste. Rimski car Julijan ubijen je tokom povlačenja iz Sasadinske Persije, a na rimski presto stupio je Jovijan, jedini rimski car rođen u Singidunumu, u današnjem Beogradu. Znači, bio e, da, Begeša. Jovijan, to sećam iz, iz politike zabavnika. Car Jovijan znači rođen Jovijan. U današnjem Singidunumu. Da, to sam znači, ortak, gdje ja dolazim na, na što su ga ubili? Presto. On je bio Julijan apostat, je li on to nešto, u kom smislu apostat? Pa u smislu da je apostat, apostatao premijer. Apostat, apostat nešto drugo. Ne, otpadnik od neke vere, ali ne znam samo od koje. 1284. prema legendi. Čarobni frulač, frulač, frulač je svirkom odveo decu iz grada Hamelin. A Pete Piper of Hamelin, tako zove. Hoćeš li što saopštiti? Pa znaš kao frulač, a kaže se frulač. A zato što čitaš to hrvatskog sajta. To je ono što je izveo... Pokušavaš, vidi Milinović. Njemu su platili da izvede pacove, je li tako? Ti ne živiš dugo, miševe, pacove, sve... Miševe, pa, pa, pacove, pacove imate. Dva, ti, kako se ne živiš dugo u matično Hrvatskoj i vidim da, da ti slabo ponedeljko moj tro. Ako kopni mi već. Ako nisi naspavan, slabo ti ide Hrvatski. Jeste, kopni mi Hrvatski, to je istina. I, i onda on, kad mu nisu platili za uslugu, on je isto tako frulašario i za njim su sva deca otišla. E, da izvuku im i decu kad nisu stali da plate za I ovo, to je čuveno. Ovo je 1409. Zapadna šizma. A onda je on izvukao frulu i rekao, sad ćete vi svi seljaci da mi svirate, ako ćete da vam vratim decu. 1409. je zapadna šizma. Katolička crkva utonula u dublje podjele. U dvostruku šizmu. Petros Filagros, imenovan papom Aleksandrom V. nakon veće u Pizi, te istovremeno bio papom zajedno uz papu Grgura 12. u Rimu i papu Benedikta 12. u Avignonu. I bilo su tri, tropapstvo. Tropapstvo je bilo, da. A zato se kaže naspram sveca i tropap. Ne, da, sigurno. A zašto se kaže naspram sveca i tropar? To je pesmica. Pa da, tropar je. Pa onda u odnosu na to kakav je, kao, kakav je svetac, tako će daći pesmicu. 1541. u borbi za vlast španskih konkvistadora u Limi ubijen osnivač Perua, Francisco Pizarro. Aha. 1690. U Beogradu na Kalemendanu održan veliki srpski narodno-crkveni sabor na kojem je odlučeno da se prihvati poziv austrijskog cara Leopolda na zajedničku borbu protiv Turaka,
ali sa teritorija Ugarske. To je ono što... A, to je, pa to je ono za vas što Sebastian Kurz vrlo često radi, a to je poziva Srbi da dođe, onda ih Palma okupi, bude taj pretrijer, pa ih zajedno autobusom Palma, odu za Beč. Palma je vrlo slična stvar. Čarnojević, Kurz je neki Leopold pa i mi smo neki ti. 1718. Ruski carević Aleksij Petrović, sin Vetra Pelikog, ubijen pod tajnovitim okolnostima. Je bio luč, nakon što ga otac osudio na smrt zbog urote. Ej. Volim te priču o kraljevima i carevima, to kao, znaš, sve vrijeme si pričao, kao te kad krenako plava krv dinastija, to je istorija oce ubistava, ostrpljivanja, sakaćenja, pa jeste. Zatiranja sobstvenog sve sjemena. Sve istorija koristoljiva. Da, i ono kao to što priča o velikim, kao dinastije, aristokratija, marš bre. A lepo pogledaš Game of Thrones, tamo ti malo, malo ili neko spava s majkom, sestrom ili ubije sina, dobro, ta, ja, ne bi li vladao. Tamo je hladno, moraju neke s majkom. Moraju, da, da. 1723. nakon opsade i topovske paljbe, Baku se predao Rusi. Verovno. Ko je opseo Baku, molim te, Baku, Baka je jadna. Baku se predao Vuku. Mm-hmm. 1819. Ernst Mišo sa svojim mučenikom Pierom Lamentom patentiruje prvi bicikl. E, koji je da biciklov dan? Biciklov velosiped je, znači... Pa, za da ovaj bicikl, za biciklov dan, da ne, pa ne dođemo biciklima. Pa kad je tako, tako sam u mogućnosti. Meni da ne dođemo biciklama, što bi rekli u Subotici. Imaš biciklu. Imaš biciklu. Imaš biciklu. E, znači, tad se to zvalo velosiped, mislim, Francuzi i dalje kažu velo za bicikl, skraćeno. I ovo, je li to bio onaj sa velikim prednjim i jako malim jest. Zadnjim točkom? Tako, tako je bilo na početku, da? Jesu, jesu. Ne, ne, bilo je jedan period kada je bio jedan jako mali prednji, a veliki zadnji. Da. Oni su shvatili da to ne ide tako dobro. I onda su ga modifikovali. Ne znam da li je to pravi bicikl. Kad su shvatili da nema potrebe da tu prednji točak bude ogroman? Kad su ga napravili na biciklu u današnjem obliku? Kome je to prvo palo? Pa, ha, nemam pojma. Izvini, vidim ovdje... Isto kad je Mr. Garrison skonto da ne mora da ima ono za sedenje i za stavljanje usta. Morali su taj prvi, taj sa velikim prednjim točkom i malim zadnjim je nije imao lanac. Taj se okretao samo... E, kad su shvatili takozvani prenosni mehanizam. Prenosni mehanizam. E, onda su mogli napraviti ovaj. Jedan od najboljih izuma svih vremena. Jeste, bicikli, to je nevjerovatno da nešto u toliko manje, više nepromenjenom obliku se koristi, ono, koliko smo rekli, 200 godina. 200 godina će sad uskoro. Kao koji čovjek, ko je, znaš, za dve godine će biti 200 godina bicikla. Za dve godine ćemo slaviti. Ja za 200 godina bicikla, ovaj, auto, bicikla prodajem. Bicikla bajsa ili ti bicaša. I samo vozim bicikl, dosta je sigurno. Bilo. 1831. Leopold I od Belgije postao prvi kralj Belgije. Mm-hmm. 1843. Hong Kong proglašen bitar britanskom kraljevinom kolonijom sa Henrijem Pottingerom kao prvim ostalo guvernerom. Ostalo da 1997. Je li tako bilo? Pa 1997. su Hong Kong vratili, sećam se jako dobro, te godine, iste godine je stradala princeza Diana. 1848. u Rumuniji Rom je oslobođen i robstva u revoluciji. O, čoveč. A ovaj pa onda ako prihvaćena u isto vrijeme rumunska zastava da. Zastava, da, da, da. Bez rupe, bez rupe. Plava, žuta i crvena boja. Rupa se furala samo u periodu zima, proleće 89. i 90. Mhm. 1867. Sa beogradske tvrđave je skinuta turska zastava, koja je se 4 veka vijorila nad gradom. 3 mjeseca ranije Turci su predali ključeve, okrečili Beograd. Odradili parket, vratili zavese i sve po što sistemu su... ključ u ruke Mihajlo Obrenoviću. Sve što je knez Mihajlo tražio. Predali su u Beograd po sistemu ključ u ruke. Kako se zvala knez Mihajla Volica pre nego što je on? Pa tog nekog, Mahmud Paši Bušatlije. Nije kneza Miloša se zvala. 1880. A kako se zvala kneza Miloša? Kneza Miloša se zvala Ćurčiska. Car Lazar. Ćurčiska. 1881. Milan Obrenović zaključio sa Austro-Ugarskom tajnu konvenciju. Srbija se obavezala će prestati s agitacijom u Bosni i da neće zaključiti nijedan međunarodni sporazum suprotan interesima Beča. E? Za uzvrat dobili su podršku u proglašenju kraljevine i nezavisnost Srpske pravoslavne crkve od Carigradske patrijaršije. Da, da, viš, to je bila jedna onako računica koja ja tu i dalje ne znam da li to bilo loše za nas ili dobro. Naravno da je bilo dobro za nas. Pa, zašto su to ljudi? Pa da pitaš Dodika nije, ali da pitaš sve ostale normalne ljudi na svetu jeste. To je bio pravo, to je bilo pravac modernizacije Srbije u svakom smislu. Moguće, ne znam, zaboravio sam. U francuskom gradu Le Manu održana je prva automobilska Grand Prix trka. Tako je. Pa onda ovako, streljalo Apisa. Su išli 60 na sat. 60 na sat Maksimo. Le Manu, da, su govorili. Na Solunskom polju streljen Apis. 1917. na Solunskom polju streljen generalštabni pukovnik srpske vojske Dragutin Dimitrijević Apis i majori Ljubomir Vulović i Rade Malobavić. Rade Malobavić je bio onaj mladobosanac, pa, tako, koji je učestvovao... Bilo je oko Apisa dosta takvih. Ako se ne znam da on je učestvovao u atentatu, da. Koji su pred vojnim sudom osuđeni na smrtnu kaznu zbog navodnog atentata na regenta Aleksandra Karađorđevića. Da, to je Zapis bilo... nije cugao.
To je, znam, ništa. Nije nikad popio alkohol. Ništa nikad. Popio. Pa moraš vreme da pazi. Čujte se tih što u kafani... Čujte se ljudi koji uopšte ne popio ništa. Sede tamo, ali pazi, nije tu problem što on nije cugao. Ne cugao ja svaki put kad uđem u kafanu. Ali on je svaki dan bio u kafani i nikad nije cugao. Da. Znači ali vole ljude oko sebe da okuplja. Pa to je, on je patentirao taj, taj kako se zove, kafansko žbirstvo. Služba kafansko žbirstvo. Znači ide se u kafanu i sve kao he he ha ha, a u stvari snimaš u glavi. Pričate, vi pričate. Ne možeš da piješ da ti se ne pokvari snimač. Da, ove, zanimljivo je da je regent Aleksandar iskoristio zapravo događaje u prvom svjetskom ratu, velikom ratu tada, ne bi li rešio problem sa crnorukašima koji su prijetili da budu ta država unutar države. Znaš ti kako to je bilo zeznuto? Znači, kad nešto kralj Petar uradi, što se njime ne sviđa, oni kažu kralja Aleksandra smo bacili sa prvog spata, kralja Petra ćemo sa trećeg. Pa, tako da ono, znaš, kao i onda ti a niko stvari, nije teo da ima služba sve vreme rovari, razumiješ, i nisi mogao. Tako da obio način da se kralj Aleksandar slobodi njihovog uticaja, koji je bio ogroman. Znači, oni su bili ona ekipa koja... Država državi. Država državi skroj. A to se kasnije nastavilo, to je nevjerovatno. Na isti dan dok ovog streljavaju na Solovskom polju, Amerikanci ulaze u Prvi svjetski rat, tako što prve trupe stižu u Francusku. Mm, da, da, da. Pa onda ovako. Kažem, film... Mislim da se zove Cher Ami, se tako zove film. Cher Ami je onaj golub. Onom golubu, pa mislim da se tako zove ovaj, film je dosta interesantan. 1940. Drugi svjetski rat. Sovjetski savez u skladu sa sporazumom Molotov-Ribbentrop poslao rumunjskoj ultimatum za prepuštanje Besarabije i severnog dela Bukovine SSSR-u. Pa onda Finska se pridružila Njemačkoj i objavila rat SSSR-u u kojem je učestvovala 3 godine. Da, da. To je nastavila samo zimski rat. Pa je onda Sovjetski savez bombardovao Kasu u Mađarskoj i time dao povoda Mađarskoj da objavi rat SSSR-u. Do... Kako ste uspjeli, izvini? Koje godine? 41. piše, to nema smisla. Mislim to nije moglo biti 41. Kako 41. Sovjetski savez bombardirao Kasu u Mađarskoj? Preko Moldavije. Su mogli odavate? Kako ne? 41. Pa granice sa Moldavijom. Pa dobro, pa Moldavija je bilo SSSR. Pa onda je bilo, onda se graničila Mađarska. Da, moguće. Da, treba vidjeti taj Kasa, Jožef, pa će nam biti jasnije. 1977. Džibuti stekla nezavisnost posle 117 godina francuske vladavine. Džibuti je jedna od najvećih garnizona legije stranaca francuske. Pa onda šta imamo još? Osnovana Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti. Ne smijem zaboraviti, 1991. JNA je krenula u akciju u desetodnevnom ratu da spreči odvajanje Slovenije od SFRJ. Krenula je. Ovo je veliki, velika sramota. To je početak pa mislim, dobro se zvanitu se i ono, kako ti kažem, teritorijalna odbrana Slovenije imala kvalitet nečovečnih momenata gdje je on naravno JNA pod vođstvom Beograda nije ostala dužna ni za kakvu svinjariju i onda odatle počinje onaj čuveni moto svih naših ratovanja, oni kao hoće se ocepaju, mi im kao ne damo, što je rekao onaj vojnik na Jutelu, čuveni. Busanet, da, to je bilo, da, to je 10 dana bilo. Jezivo, jezivo je to bilo, znači stradali su klinci koji su, jel da je, ono, sa 18 godina otišli da služe vojni rok, kao i njihove, kao generacije pre njih, pa vidi, u svakom, uleteli u totalni haos i jako puno ih je izginulo. Milošević je svakoj generaciji regruta, u svakom od ratova koje je vodio, omogućio da ovaj 18 godina već poginu. 93. u opsadi Sarajeva, masakra dece u Bakarevoj ulici na Bistriku. Pa onda iz istorije jugoslovenskih ratovanja i šta još imamo na kraju slušaj, 2004. evo je lepo vez, da. Posle 14 godina u Split stigao prvi voz iz Beograda. Joj, ove duvače lepka sve prebiti, potirati. Nisu duvače lepka, to su... Po kilu slanina da pojede. To je alternativa jedna lepa. Da si mi živa alternativa, što bi rekao Franco Blašković. Od temu alternative bi i gore. E, sad, kaže ovako, da li ljudima, kaže, slušavica gledala na Discovery-u, nekolicini ljudi da li nacrtaju bicikl, a ovi nemaju pojma kako tačno radi konstrukciju bicikla, pa su pracrtali svašta, bilo je raznih haluđa, onda su im napravili bajseve po uzoru na njihove crteže i dali im da provozaju. Kako dobro. Divno. Lobanja Mahmud Paše Bušatlije se čuva u biblioteci u Cetinskom manastiru. Ja vidu uživo ima rana od sablja na slepočnici. Da vidimo kome je rođendan danas. A to je od ranije priče Mahmud kad je... Pa nekad se peva na Cetinje. Prdno Mahmud ne mere dahnut. To su ga zezali, su gorci pa se on popeo. Ajde vidimo, hoćemo na rođendan. Pa idemo na rođendan. Evo recimo, ja gledam celebrity, znači od celebrity imam samo jednog, znači tako da ajde dalje. Koji je danas uopšte datum? Danas 26. on. Rođeni na današnji dan George Brandt, švedski hemičar i mineralog te otkrivač kobalta. Pa onda William Thomson, engleski fizičar 1824. Pa 1856. Max Stirner, nemački filozof i anarhistički individualista. To su oni prvi, to su oni pre, kako bih rekao, ovi anarhisti što nisu ovi socijalnih tipa, nego su oni
on je onako tipa, ja sam anarhista za sebe u svojoj glavi, a vi kako hoćete. 1892. Pearl Buck, američka književnica i Nobelovka. Inače poznata po svojoj knjizi Dobri zema. Dobri zema. Čitu, dobra zema. I moja sestra koja je tek pre nekoliko mjeseci rekao, Pearl Buck je žensko, ne mogu da veru. Kao i Harper Lee, kad je umrla pa bilo kao, ju umro Harper Lee. Kad su svi bili ono, u šoku. Mislim da čak u novostima izašlo da je umro Harper Lee. A ne znam, negdje je bilo, nemam pojma, da. 1890. Ali vidiš, vidiš kakav si čovjek, ti ne znaš da su oni samo rovno ravni. Ne znaš, zato što... On njih nije važno. Ne, nego ne znaju. Nećemo se sad skrivati u političku korektnost, obično neznanje, ja ali fore što kada viš ti kad... Jako cenim ljude koji knjige. Kada ne znaju, izvrću da bi pokrenuli to neznanje. Pa to je toliko slatko. Kom ja ne vidim polu. Pa to je tako super, da. Mene to, to je tako da, kao, ne, nego ne znaš. Ne, nego ne znaš. Ove, kao, ove, ne, ali stvarno, problem je, ja mislim što na onim nolitovim kompletima je pisano kao Pearl Buck, ali kad znaš da to znači perla, da. Biserna perla. Pearl Buck, ja sam izamišljao nju, ja kao klinac Pearl Buck sam, viš, pošto sam imali taj komplet knjiga. Da. Dobri zema, ostalo nisam ni zapamtio. Dobri zema sam čitao, jako me je to bilo smaranje, znači odustao sam na posle 10 strana pošto je bilo pametni. Ti takozvani Great American Novels pola ne možeš pola zaspati. A da, ali rođen je čovjek čije sam nedela voleo da pratim. To je William Messerschmitt. Recimo BF 109, pa njegov drugi, pa treći, pa ne smijemo zaboraviti. Jako je super zato što smo se zezeli sa kad smo bili klinci Messerschmitt. Messerschmitt. Da, to nam je bilo jako. Dakle, nego nešto lupetak. Aj Messerschmitt. To je bilo kao jako duhovito. Kako su Messerschmitt su baš lepi. Lepi avioni. Nije bio baš dobar taj BF. Jeste bio na početku rata bio odličan. Ja sam rekao lep. Na početku, ne, bio on vrhunski avion, međutim, njega je vrlo brzo Spitfire pobedio u svakom smislu, ali bio problem kod tog aviona jako bilo opasno uzletanje i sletanje. Sletanje pogotovo. Dešavalo se da čabriraju baš zato što nešto nije nešto bio nezgodno. Pazi, ne sam zboriti da Messerschmitt napravi prve prototipe uspešne, treći Reich je imao Messerschmittovih nekoliko mlaznjaka. Imao je 262 i Messerschmitt Comet, mislim da 409. To je bilo veliki uspeh kada čovjek se vrati živ iz tog aviona. Taj Comet je toliko ružan. To je, znači, to je kao neka... Kako je, kako bi od invalidskih kolica napravio avion i stavio mlazni motor? Ne, jezivo Comet. Comet staje ovdje u ovoj stan. Znam, vozio sam... Comet staje u naš WC ovdje. Vozio sam ga u Battlefield 1942. Da. Ali sa dodatnim oružjem. Slatko što ima napravio mali propelerčić koji ne znam čemu služi. Nemam pojma. Glavnom, pa da bude zanimljiv pilot. Messerschmittov avion je prvi preletao brzinom većom od 1000 km. A taj Comet letiš i onda ga nakon toga se pada vrnu. Spušta se, mora da se pusti padobrnu. 1913. Molim te, ne smemo zaboraviti i band Messerschmitt iz Pule, koji je jedan od najboljih rock'n'roll bendova sa kraja postojanja Socialističke Federativne Republike Jugoslavije. Rođena Vida Tomšić, partizanka i narodni heroj Jugoslavije. Mm-hmm. Pa je rođen 1933. Raša Popov, od skoro pokojni. Raša Popov, čovjek... književnik, publicista, glumac, dugogodišnji televizijski novinar. Mm-hmm. Pa onda ovako. Rođen je Chris Isaac. 1956. Chris Isaac, on je bokser bio. On je bio bokser, pa onda je bio pevač i glumac. Pevao i onda nešto supruga njegovog ga je ono kao, ajde bre, kao daj snimite pesme, dobre su, njega nešto kao bilo blam. Da, zato što je bio boksač i glumac u pokušaju. I onda je snimio one njegove prelepe, one, dobre su one, stvari, one retro, sixties stvari u 80-im i to krajem 80-ih. Ja taj album obožavam. On je poznat po onaj Wicked Game, koja je sranja pesma. Nima, kako ali je boljih ona, pesama. Ali ona Blue Hotel je super. Ne samo Blue Hotel. Kako to dobra stvar. A na albumu Daško tu nema slabe stvari. Na tom albumu? Da, vre, treba napisati kako to pa dobro. Pa ima Wicked Game koja me nerviralo. Na Wicked Game je... nikako da krene. Ta pesma nikako da počne. Sve su nešto... Dobro, malo razvlači to radio editing, lepo odsečeš početak i pustiš od onog da grune. Ali Blue Hotel, pravi sa onom gitarom, surf, onom prelepom punk gitarom. Paolo Maldini, italijanski fudbaler. Tako su mene zvali, inače ne znam da li znate. Slavis ja Maldini. Slavis lepih i slabovi. Nego bio sam Mladini, pa onda Maldini. Iron Mladin si bio. I na današnji dan rođena Ariana Grande. Ja sam mislio to font dok nije bila ova tragedija u,
u Manchesteru na njenom koncertu dok se nisu i džihadisti digu u vazduh. Ovaj, ja sam mislio da je Ariana Grande vrsta fonta, ali onda sam saznao to pevačica. No, pevačica, pevačica. Što se tiče Sebrility, ja ima jedan čovjek kome je danas rođendan, za koga jedan. Ja znam ostav sve. A to je? Nick Offerman. Nick Offerman, genijalni. Znači, Ron Swanson. Jeste, čovjek iz serije Parks and Recreation, predivna uloga, fantastični čelični brkovi I prodorni pogled zelenih ili plavih očiju, nisam uspredao. To je najbolje smišni televizijski lik u poslednjih 20 godina. Odličan lik. Ron Swanson, super glumac. Tumači, inače, privatno on je ovaj, pasionirani drvodelja, što će reći stolar. Čudi I ima, carpenter. Ali čekaj, ti moraš da znaš, on je ili na Offerman's workshop, On je ozbiljni ono proizvođač namještaja I predmeta od drveta. Nema mi zezi. Da, ali ono kao ne, pa to mu kao pa to mu je fazon, nego čovjek ima firmu, zapošljava ljude, počelo je kao njegovo ono ovaj njegov hobi, a sad je napravio tog workshopa ono kao ozbiljni, ozbiljni posao I kad odeš ukucaš Nick Offerman, prvo izađe on tipa od njegove Wikipedije, njegov zvanični sajt kao glumca, a ispod Offerman's Woodshop. Super. Gde pravi stvari. E, na današnji dan da pustim. Ima i Bob's Workshop, možete pogledati na YouTube-u. Jako, jako zanimljivo. On drugačije on recimo, zna da me, on tribut meri je jednom sečem. On meri drugačije od Nick Offermana. Da, umrli na današnji dan, rekli smo Julian Pizarro, Montgolfier, ovaj što je napravio Valon Topli, vazbog, prvi. Pa onda George četvrti. Ej, je li poginuo tako što je pao ovaj, neki od njegovih balona ili je umro? Piše da je umro. A ne znamo ne, kako je strada. Šta je Štirner? Umro na isti dan kad si rodio, ne mogu da verim. Ej, tvorac Marseljeze je preminuo 1836. Lille, Roger Lille. Claude Joseph Roger de Lille. Da. Šta smo rekli? Janko Veselinović. 1905. Autor I Hajduk Stanka. Bio lep dan, pa se slabo umiralo. Slabo se umiralo. General, dobar datum je zaživio. Andrija Štampar, hrvatski liječnik. I, I Gojko, liječnik hrvatski štampar. Ne znam da li znaš, ovaj. To je malo zanimljivo. Svi su mislili da je ovaj... liječnik štampara, da je štampar liječnika bilo je obrnuto. Jose Maria Escriva, utemeljitelj Anus Dei, Opus Dei, katolički svetac, umro je današnji dan 1970. Imamo međunarodne praznike. Ajde. Međunarodni praznik, inače danas je međunarodni dan protiv zloupotrebe droge I trgovine ljudima. Da, znači, nemojte zloupotrebljati, nego samo upotrebljati. Samo kako treba. Nemojte zlorabiti. Međunarodni dan za podršku žrtvama nasilja, a Srpska pravoslavna crkva slavi ovako. Svetu mučenicu Akvilinu, pa onda svetog Trifalija, episkopa Lekvus, jo, ne mogu Trifilija. A svetu Anu sa sinom Jovanom, a državni praznici nekih zemalja danas je dan zastave Rumunije, dan vojske Azerbejdžana, mi se jako Čestitam svim pripadnicima oružanih snaga Azerbejdžana, tradicionalnim azerbejdžanskim vojnim pozdravom. Inače, dan nezavisnosti Madagaskara, molim te jedan madagaskarski pozdrav. Zibljere, kažem. I ovaj dan nezavisnosti Somalije, Pa ako bi mogao nešto na Somali ili... Pa ne lehom ni gisre lako... Slušate Daška I Mlađu na ultrakratkim, tankim I mekanim talasima. Pa I Sidney Sheldon je muško. Pa da. Kaže, Mlađa, danas je dan Pixi, poslao špance kući. Ej, pa to je danas bilo 90. Da, da. Kaže, su Messerschmitte koristili partizanske skrovi. Nisu Focke Wulfove, su, a I to su bili uglavnom namalani. Ma nisu bio koristili neki pravi, Focke Wulfove. Bio je jedan pravi za izbriz za slikanje, ostale su one neke sokoje I ne znam koje prefarbavali. Misli se na partizanskoj skrovi? Na film. To je, na filmu je uništeno puno tih soko. Soko je bio farbano. Nešto, 3-6. Farban da liče na Focke Wulfove. Ne znam šta, da. Da liče na Focke Wulfove. Ajde vidimo kako nas vreme čeka danas mladine prijatelji, druže, stari. U Novom Sadu slaba kiša, piše ovdje, ne znam da li je to točno. Tako. Aktuelni podatci. Podatci. Subotica 19, Sombor 19, svude odvlačno. Novi Sad 20, Zrenjanin 20, Kikinda 20, Banjski Rolac 20. Ipak je ovo olakšanje nakon onih temperatura 30 stepeni u 6 ujutru. Totalno je nenormalno bilo. Će se vrnu. Loznica 21, Sremska Mitrovica 19, Valjevo 20. Tu je sve oko 19, 20, 21 stepen. Beograd 21, Kragujevac 21, Smederevska Palanka 21, svude oblačno. Veliko gradište 23, Crni vrh 16, Negotin 22, Slatibor 17, koliko je I u Senici, Požega 19, Kraljeva 22, Koponik 16, Kuršumlija 18, Kruševac 22, Ćuprija 21, Niš 22, Leskovac 20, Zaječar 19, Dimitrovgrad 18 I Vranje 17. Ovo nevremeni sinjeć koje nam je prošlo je mnogo gore izgledalo u Subotici I Somboru, koliko sam primetio, a stiglo nam je iz Slovenije preko Hrvatske do nas. E sad, da li će tutnjati dole na jug, ja ne znam koji do to... Do Makedonije. Znam da obično mi šaljamo Beogradu vreme, a ne oni nama. Mislim, kako to misliš? Pa ono, recimo, kad grune kiša, posle bude u Beogradu. Redko kad se desi da kao prvo bude tamo,
Aha. Pa dođe kod nas. Mi to ni iz Dunava izgleda šaljemo. Ja ne znam, ono što znam, ovaj, sigurno to je da će danas biti tom, do 30 maksimalna, ovaj, moguće da bude šmrljink čitavog dana, puno oblaka, ali će temperatura rasti, a sutra preekstra nastavlja, nastavlja se pakao. Danas je lepo tako da danas malo iskulirajte, oladite se, ovaj, a onda... Ovaj, danas će sutra... da bude nedelja, pošto juče nije bila pa, dobra nedelja. Juče nije bila kvalitetna nedelja. Ponovo lađenje, totalno lađenje, nema šta drugo. Znači, vidim samo visoke temperature, ako kažem da će u petak biti 36, onda ti je jasno da je toplotika prisutna. Sad ne znam šta da radim, znaš, ovi pričaju da nas čeka ove godine. Mislim, vremenska prognoza stvarno je ono ogrezla u senzacionalizam koji sve ostalo. Pa sad od ovih, ali kažu kao će biti 55 dana koji se mogu smatrati tropskim ovog leta. Da li da kupujem klimu? Da li da kupujem, gledam klimu? A tebi ne treba. A je, mislio sam ne treba, brate mili, kad upekne tako ono nešto više, ne znam, ne znam. Kad si seko smoku. Poseko sam ono drvo ispred, e, to mi možda nije baš bilo pametno. Pa to ti najveća greška. Tebi... Ne, ima portable one klime što smo pričali. Ne to, u gradi. Portable klime, ista je cena. Ono malo, devetka, ona koju bi ja turio. Portable je, ne znam, nešto ima, ima, ima za relativno. Ja sam mislio to dobra klima portable, su, ovaj... uzmi ugradnu, stavi u zid, buši zid. Jeste. I stavi. Ali oni problem, ja živim u kući u kojoj zid pravio Leopold prvi. I pa ono, kupi klimu Leopold. Kes. Pa da, to je mali problem. Tu ide, tu ide klima iz boljeg života. Je, ona kancelarijska. Ona kocka velika u prozoru. A ona kocka u prozoru. Ta kocka u prozoru, ja sam živio s tom kockom u prozor. Boga to radi. Radi, brate, ali trese sve, radi kako nešto. Ali to klima sa freonom prava? Prava klima. Da, da. Pa kocka u prozoru. Znači, ima stvari, ima zvanje, ima klima sad za manje. Preglasne. No, ko čestite te neke ono Vivax klime za manje od 200 €. Subtropske, umereno kontinentalne. Pa, da. Koju bi ti uzeo? Pa uzeo bi, ne znam, Kontin... ekvatorijalnu. Ekvatorijalnu Gvinejnu. Gvinejnu. Gotovo je, sinovče, nadrljali smo. A šta da radimo, striče? Ja u školu neću. Alarm sa Mlađom i Daškom. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Evo nas u drugom satu, 8 sati i 3 minuta za 26. jun. Daj bre, od cele one priče ovog blicovog ginjavljenja celog sveta sa ovom svadbom, pogledaj kraj onoga slika, 87. VHS svadba, pogledaj, od silnog glamura i drndanja dobili smo ono cecinu prvu svadbu, ono kad se udala za nakupca i Priboja. Dobro, pogledaj, ali je li savete uzela predime te, rezime te odnosi? Ma to je najvažnije. To, to, ćemo to, to je siljačinama najvažnije. Brnabića bi mogli biti ministar i u zapadnoj Evropi. Opa. Jeste, mogla bi kad zapadnu Evropu ovaj, ono, kad protutnji ovaj, kako zove, tornado. E, ja ne znam kako osiguranje na svadbi bilo, pošto bi moguće da zato niko nema čestitu fotografiju. Znači, neko je sliko telefonom iz... Super mi što... Ono, kroz suknju starog svata preko ono deteta koje je baš u tom trenutku palilo. Ovo je neko rip VHS, ovo je pijeni mladoženja. A nisu imali ovo je iz, i ovo je iz YouTube klipa pijeni mladoženja. Te odnosi samo što je rekao, stigniš ga se, majmo je se. Kauboj sam bio, kauboj sam, kauboj ću i ostati. Vučić je odabrao Hrvaticu i lezbijku da prevari EU, to je naslovu u kuriru. Zapad ga provalio. Na zapad ga provalio. Na zapad Todorović. Ga provalio. A dobro mi je što naša ono, kako bih rekao, tabloidizacija naše stvarnosti ide, ide u, u tom socko pravcu. Evo, na primjer, čak i kad pišeš, znaš, navikli smo da, navikli smo da nekako tabloidizacija i proruski stav idu zajedno, a čak i kad nije proruski stav, tabloidizacija je ovaj, u jeku. Yes. Putin šalje svog druga iz KGB-a da preuzme Balkan. Ko je njegov drug iz KGB-a? Preuzmi Balkan, molim, to okej, nemam problema. Da, šta još imamo? Ovaj, pa ništa, moramo pogledati malo, moramo se osvrnuti za sebe. A to je najvažnije, mora biti kakav moramo je petak. Moramo se osvrnuti za sebe, ja bih za toliko želeo. Na neveliki petak. Želeo sam da ne znam to, ali sam znao i ono što se zna, ne može se odznati. I zašto bi samo meni bilo teško, imam brevi da znate. Čujte, ja sviram harmoniku. E baš će ti to glavu spasiti. Gubi se tamo. Alarm sa Mlađom i Daškom. Obožavamo ovu pesmu. Komutici na bašta, pevali su Beatlesi. Jeste. Prije toga su slušali valjda soundtrack of Our Lives. Jesmo, jesmo. Jes, malo švedski pa malo engleski. Jeste, jeste. Jeste li spomenuli Nadu Mačulinu Guracu? Evo sad ćemo. Jo, jesmo. Evo ljudi, sad ćemo. Evo krećemo od onog. Ajde ovako, u petak, dok ste vi lepo kod kuće uživali u izravnom prenosu na 156 kanala, ovaj, mi smo morali da radimo. Mi smo čak odvore novi Pink kanal, Pink inauguracija. Pink inauguration. Pink da. Family 2 inauguration horror special movies 3. Odličan je, samo posvećen tome, ceo dan.
mada je to svaki Pinkov kanal bio. A, o, bok, te, kakav je ono bio? Ono je bio najđiberski skup od kada je Gucci uvedeno malo reda. Od kada je eksplodirala planeta Džiberija. Ja, gde su ono, gde je do tada bilo najđiberskije mesto na svijetu. Ono je verovatno bio svoj najđiberski politički zvaničan državni skup kada u istoriji. Ne, tužno, moguće tuga. Da je krunisanje Bokase bilo džiberskije i za manje ukusa, ne znam, ali nisam baš siguran. Ne, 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 ovo je bio... Kako bi rekao, a ne znam, ali... geografski sigurno najđiberski. Pa, mislim, najbliže na ostatku sveta. Pazi, ovaj, neko... ovaj deo sveta je vidio stvarno političkog džiberluka kako se redko gde je vidio, ali ovaj, ovo ih je sve zasenjalo, bacilo u potpuni ovaj, ono... Da, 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 novo, no, nova pregrada pri dnu je ovaj, napravljena. Pogledaj, znaš, na primjer, uporediti ovo sa nekim onako absolutističkim ono, ovaj, svetkovinama, tipa nečem što se dešava u... što sam rekao, jel, kao Bokasa ili Idi Amin ili, ili, ili neko iz dinastije Kim. Nije to to. Mi nisam više na Afriku, ali nije to to, da. Gdje recimo, sad uporediti ovo sa Severnom Korejom, stvarno nije na mestu, ono su nekako, ono ima neki svoj, kako je rekao, ima svoj neki protokol i neki svoj i vizuelni i bilo koji drugi identitet. Da, to što se radi nema, u Severnoj Koreji. Ovo je jedna bukvalno bio paprika. Ovo je otvaranje pečenjere. Ovo je bilo otvaranje pečenjere, pa, ali sve je nekako sto puta smešnije. Nema ništa smešnije od kada preporođeni Vučić svoje džiberskoj ekipi objašnjava da oni sad više nisu džiberi, džiberi, a oni ne mogu. Pazi, pa, kada on kao, najbolje bilo kad, znaš, kad nekom, kad možeš nekom isterati moraš, ti radikala prvo, i srpske radikalne stranke, da, ali ne možeš iz njega srpsku radikalnu stranku. To je. Da, može to čovjek izađe iz stranke, stranka ne može iz njega. Nemaš stranka iz njega. Onaj moment kad su morali primjer, ono, znaš, prvo, najtužnije je to tako kao kad, kada, kada ono, znaš, to je ono, kako su rekli, ono, po papučani opanak. Najtužnije. Kada hoće da, oni će sad kao, znaš, oni sad imaju protokol, e, oni su lodno, ljudi pozivaju se njegova ekscelencija. Nego, nje, e, Aleksandar Vučić vas poziva. Pa ste tu plejadu tih Nikogovića i tog ono, ti, tog ono, ja prešli, lokalna krenuti, televizija petak, šljama koji se obradova tome. Mi smo u petak krenuli ovaj, put Pazove. Baš i pre kad su toga, ovi su zezali. Baš kad su zezali i pre toga sam naravno u Đuričkom oka ovaj, gledao šta se dešava na tebi kad sam video. Pristizanje. Kad sam video dolazak Nade Macur, kad sam video to... Ti si stigao to da vidiš? Pa da, pa to je bilo ja, kao... To je bilo onako... Ja ne znam, ne znam šta da, ja stvarno, ja sam mislio da ta osoba, mislim, to, ta njena vanjština, njeno ponašanje, sve što ima veze s njom, da je to produkt neki kao ne znam, lekar. Šale, ne, prvo šale sam, koje se otrgu pre, dok je nisam znao, pošto sam je dobio kratko na TV-u, ono samo, ima se utisak da je to kao produkt neki kao lekara koji baš nema ne konta baš nu, ništa drugo mimo svog posla. Ispostavlja se da, da ona nije, nema pojma ništa. Da, ona je ona pa ne znam izde lekar, ali nebitno. Ako mislim da je to jedan onako imam utisak kao da su sve vrijeme balončići iznad nje, onako kao kod grumfa koji ono kad spava i kad ga probudiš on podigne ruku i nešto kaže. Da, ona jednostavno, da, mislim da je korišćenje ne, ne u, mislim, u, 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 u kako ti kažeš da pokazuješ na TV-u da to krivično delo. A u isto vrijeme pa ni krivično ni nemoralno. I oni no, su ovdje, u redu. Neukusno. Oni su isto vrijeme pokušali da naprave toga, znaš, kao da to prvo su pokušali da jedan Vučićev privatni hir, jedan ono jednu izmišljenu budalašinu predstave kao nekakvu tradiciju i državnu potrebu i prikazivanje države. Onda su to znači, sve znači, niko neće onda su morali da lažu o da to u koštalo đavo i pa, su morali da lažu o značaju te manifestacije sveta. Prvi je stvarno došlo samo dva šefa države. Znači, to je toliko, sve su bili pod zamenici sekretara, otpravnika, zamenika, yes. I to je stvarno bilo ono kao... Jes, pa mislim, vidi, kakva... Pa kak, onda... Ali vidi, to ti kao da zoveš na, na reprizu rođendana. A, pa neće doći, neće ni kum doći tvoje. A to jeste nekako tradicionalno ovdješnja stvar, to repriza nove godine. Pa stalo neka nas repriza, da, da. Repriza, i onda su naš pokušali da napravili kao da izmisle novi protokol, ili kao, znaš, to je novi dvor sa novom elitom. On je, to je bilo nekako bukvalno zvanično stoličenje onog što je Vučić skupio kao elitu. Tako zove neintelektualna elita. Neintelektualna elita Srbije, došli su onako, ti pogledaš, vidiš Bebu Popovića i Željka Mitrovića kako zajedno dolazi kao najbolje drugari, dva ono... Jako divno. Pa fali li još dvojica pa da bude ono komplet četiri jahača. Znaš, i ono kao ta sva, ta ulizivačka i ta rektumaši Vučići vidi, ali to, ono, to je takav džiberluk, to su ne. Takvi ono... Znaš, čak i ovi kao ljudi od, ne znam, da kažeš kao sa nekakvim... A ne znam kako da zoveš, dostignućim u životu koji su se priklonili tamnoj strani. Pa vidiš kako oni tu idu, pa sad ti vidiš da su oni na najvišu državnu proslavu kad su birali koga će pa da napune pošto po to, ja. Evo da se stigne i do Nade Macure. Jedne tužne, ono polu, ono slovesne ličnosti koju gledamo na ovaj... Strašno, mislim da je ona... Na, ovaj, na televiziji kao nekako... Mislim da je ona simbol naše bede. Ja imam utisak, ja u toj nadima, pa znam, ali ona... Ona je, šta si ti, znači, bilo kao neka, znači, šta si ti, ja sam port parol hitne pomoći u Beogradu. Pa to... A kojim si ti put, mislim, kako ti ovde sad, zašto, ali, zašto ti ovde? Čekaj, čekaj, razumiješ, mislim, ja sam ljudi, lepo pričala ne, ne, stani, ljudi nju vole ironično, mislim, to je kao, znači, to je ono najtužnije od svega. Ona e, pa se ona sve voli neironično.
Pa nema, ironija ne postoji. Znači, tamo postoji samo aronija koju oni njima, uzgaje. Onda oni njima objasni kako da se obučeš, kako to sad ne može. Znači, nije to, to, ovo je kao najsvečaniji trenutak u vašem životu. Naš najlepši čovjek kojom smo povrili u ruke apsolutno svaki aspekt našeg života je odlučio da se proveseli za naše njima, njima da budete, ne znamo, ovo je ono. I sad oni kažu, i on, još posebno moraju da napomenu tim, ono kao tim, tom sastavu ljudi, kao, nemojte, tipa kao nemojte gurati sise u lice ljudima. Nije vredelo, jer jednostavno ekipa koja tu dolazi šta će drugo. Kao, nije ni vidio, oni mogu se kontrolišu dok rakija ne vidi. Problem tamo je što besplatna mogli, cuga. Splavarke su morale doći, splavarske. Pa naravno su morale, pa kako. Znaš, kao, onda ekipa sa druge strane, s muške strane, ova ekipa koja kao, znaš, ono, oni bi toliko voli, znaš, oni su stvarno, ono kao, kako ti kažem, znaš, ružno je sad biti snob po nekom, ja prvi nikad, životno nisam nosio smoking. I ne bi išao tamo gde se zahteva da obučeš smoking. Znaš, ne mogu da zamislim priliku pa, dobro, u kojoj bi nekako... Ti da obuče smoking, znaš, bio bi ono izbacivač. Pa nema veze, ali onako, znaš, ovdje je bila ta ekipa koja je onako, s te strane, znaš, ali oni su po svaku cenu želeli da budu, znaš, tamo rekao, prisutni. Znaš, ti rekao kao obavezan smoking, oni svi puše. Da, oni svi počeli pušiti. Oni svi počeli da puše. Obavezan smoking, jo, kako ću ja, jo. Jo, ja ne pušim. Ja nikad nisam. A jel može elektronska cigara? Ne, ne, nismo ja mislim da to bio, ja mislim da to bila jedno, jedan konglomerat nesporazuma. Ali kad je krenuo taj pravi, to, to je što SNS zapravo jeste. Da. Ono, pa, uspeli su oni kao... Sklanjanje tepiha, sklanjanje svega što nije zavareno. Sklanjanje sve, samo naš, ono, doći će, stižu nam naši rođaci. Leva ruka, desni džep ekipa dolazi. Stiže ekipa, da. Dolazi čovjek koji ne može da ponese kući pepeljaru iz kafane, ono, jednostavno, ne treba mu niko, ne puši kući, ali... besplatno. I onda, znaš, ono kad su krenuli tamo da se ono, znaš, pa sad ti što... Udavio se u kadi kad je došao kući i zaboravio pepeljare da izvedi iz džepa. Ima neke simpatične, znaš, u tom neskladu, ono kao, ti sad, znaš čime kad uporediš, posle drugog svjetskog rata ima si kao drastičnu promjenu sistema kod nas. Sad ti si imao, ono kao, i ta naša narodna, komunistička, ono kao, znaš, ta, sve suprotno od onog od prvog pre rata. Imala je sličnu situaciju. Hoće da imali se to da treba sad oni pred svetom da budu, znaš, ali tu si imao Koču Popovića. Pa si imao nešto kao iz ekipe, iz šumske ekipe koja je krvarila gaće i ona kao ubijala se sa neprijateljem na najbrutalnije načine 4 godine. Ti si tu ipak uz te ljude, ti si imao kao nekakav ono, kako ti kažem, ono ideološki oslonac, ti su bili ljudi koji kad treba mogu te zadave golim rukama, a mogu i da pričaju s tobom na francuskom, španskom, engleskom i ono, razumeš, ono to. Nije njih bilo tako puno, ali opet taj neki, kako bi rekao, ekipa koja je vodila je imala nešto. Emancipatorski karakter tog pokreta se u tome očitavao. Da su oni već na prvom diplomatskom prikazivanju svetu mogli bez blama da pozovu englesku kraljicu i da ona dođe. Imali su više, razumeš? Ljudi, imali su više od jednog od kojih nije sramota. Da, to ti kažem. Mislim, to je point. Sada kako se uporediš, kao ti, ovo je druga ekipa. Ovo sad, evo, ovako izgleda kada otprilike ono kao ekipa sa, ovdje ne znam, nema četnička ekipa s Ravne Gore i Guče nagrne u Palatu Srbija i tamo nema nikog među njima ko je bio nadrealistički pesnik pre rata. Ne, oni kad ulaze u Palatu Srbija, oni bi da pale. Mislim, to je prvi osjećaj. Znači, imaju taj, ili da gađaju jajima, taj vandalski moment. Jaja nemaju, pošto su odstranili su jaja prilikom odlaska iz Srpske radikalne stranke. Da. To je bilo ono zvanično, ovaj, kako se zove, skidanje porodičnih dragulja, cijela ekipa koja je ono to odradila. Da. Je to, zapravo to su ostavili Vjerici Radici. Ostavili su Vjerici Radici tamo da pravi minđušu. Ili već sada da koristi u kletvama. Da bate kletve. Da koristi u kazanu svom za kletve. A oni su kao novi, jel da, kao i sređeni, da. Oprani kao Venera iz Morske pijene. Izašli i upali u opet u jednu situaciju u kojoj se oni apsolutno ne snalaze. Pa čiftinski je to sve, znači to je ono kao, znaš, kada pogledaš, baš sam to razmišljao, stalno su to je ono gospođa ministarke do gospođe ministarke. Stari visokoplafonci, ta kao predratna, ona ti koji su pričali kako je, ne znam, 45. došao strašan kao momenat, to kao pada aristokratija, znaš, kao došla je ekipa na blatnjama mopanku do onih, izvini molim te, kao izvini, ta ekipa se za posle pet godina rata, već tamo nekih ono kao par godina posle su mogli da se predstave najstarijim tim aristokratijama, da pozovu i američkog predsjednika i britansku kraljicu i francuskog premijera i predsjednika i da ono kao, naš, i ta priča da ono kao, naš, sa komunizmom su došli ne znam kakvi neukusi i ne znam, pad ono, znaš, tih kao, pad tog ono finoće. E, pogledaj šta dođeš četnicima. Ma, mislim, e, pa evo, ajte molim, evo šta kakva metropola. Ove, evo, nego ja ajte molim, drugu, kakva metropola. Imam jednu drugu stvar koja je ovdje jako... Koji je sajam prostote. Ti nemaš tu, ti vidiš da zapravo Vučić nema niti jednog sebi ravnog tamo, u smislu da može tako da... U tome uživa, toliko da to jebava. E, to je veliki stvari, to je njegov najveći problem. Što ne može, ima taj užasnu situaciju, bukvalno kao da. Ono, znaš, ne zna šta da radi. Znači, ne može da mrne, ima samo jednog sebe ili nikom mislim, živom. Sebi ravnog u smislu da budeš toliki prevrtljivac i da budeš ono da možeš da se podigneš, spuštiš. Absolutni maher.
Jeste, znači, on jeste Spinner bre kralj, ono. Srpska napredna stranka najbolje s pravom je on na čelu toga, u smislu da on da oni nemaju ništa tako slično, on, on nema s kim da radi. Mm-hmm. Znači, onda a s druge strane on ne želi da ima s kim. Ne trebamo on je stalno u tom nebranom grožđu, razumeš, da ne znaš šta će. Ali o zemlji koja je bila pre toga, znači jeste, ne. Došla je ta 45-a, ljudi su. Došla je ekipa iz šume, što su jesu, rekli. Ali jesu, da, ali su to bili kora. Voljni da liče na, da li onda nisi pravio usmereno obrazovanje gdje ćeš ono ljude od ljudi da napraviš jeftinu radnu snagu, nego si im dao mogućnost da se obrazuju. Ovdje smo u toku je ono proces zaglupljivanja čitave nacije koji traje već ono uspješno da bi na kraju ideja o 20.000 dinara mesečno postala neviđeni san koji kao kad san, kao nevjerovatna stvar. A, ne, a ti to, se, pogledaš... to se toliko servira ono svakodnevno, Pink Informer, Tango Cash, to ide do beskraja. I to će na kraju postati ono zaista, to jeste već postalo, mi sad mislimo da nije, ali to je, to jeste ono kao čuti dobro imaš posao je ono u Srbiji. Kao i rekao, jedna ono ozbiljna... Posao ne možeš i platu. Najsrećniji posao čovjek na ili svijetu. Platu, nemoj sad oba. Da. Ali ti kad pogledaš, posle rata bilo ti, znaš, ta ekipa, bilo je sprdanje sa tim nekakvim, ono, tim nebrušenim likovima. Tipa, a, ono, bilo je to jako ono neki tamo, ono, Bajro... Da, da, Pajo i njegov brat i ovo stignu u selo, yes. A otišli su odande, ono, pobegli u 41. A vratili se 44. I onda kreću da prave haos, a njih, ovaj, šuma ih nije popravila ni manje malo. Više. Sad, dobro, bilo je toga. Naravno je bilo toga, ali očekaj koja je ogromna razlika. Kada, kada taj Bajro, Pajro, ne znam, Savo i ovo, oni su 50 i neke već kad su jel postali društveno-politički radnici, bacili šarca i ono skinuli kaljave opanke, oni su ono kao otvarali biblioteke i sami su rekli mi nismo čitali knjige, mi smo učili iz dela, razumeš? Ali zato kao ono, želimo da iza nas ostanu kao generacije koje neće ratovati nego će čitati knjige. Ja. I oni što rekao, neko tipa ja, onaj što je bilo sprdnja sa onim crnogorskim funkcionerom što je otvarao u čuvenu u kod Mojkovca biblioteku, rekao ja da volim da čitam, ja bih čitao dve knjige dnevno. Ali to je nekako simpatično da ti vidiš stvarno iskrenu želju tih ljudi iz šume da naprave zemlju, narod i sljedeće pokolenje koje neće biti. A ovdje imaš ekipu koja sve svodi na svoj nivo. A, pa potpuno naravno. Obrnuto. Tipa, mi, će, mi se borimo... Zato što je sitan čar u pitanju. Tako je, mi se borimo da vi svi budete ko mi, da mi više ne štrčimo ko govnu punču. I s druge strane, borimo se pored toga, dobili smo pare od ono najsmutljivijih likova na planeti Zemlji, belosvetskog, ono, raznog, ono, kako bih nazvao više, mešetarske klase, da od vas napravimo proizvođače kablova. I bit ćete nacije proizvođača kablova, a nama će biti super. Tako bi morao znati svoju krvnu grupu i na svom i na stranim jezicima. Koliki su umrli što nisu znali svoju krvnu grupu. Poslije su sebi kose čupali na glavi, ali je bilo kasno. Alarm sa Mlađom i Daškom. Evo malo za razbuđivanje žešćeg zvuka, kako bi rekao Vlada Jet. Malo žešćeg zvuka. Slušali smo Thermals i I Know the Pattern. Kaže, macura ko Ralph i Simpsonovi. Na, pa što vi pljujete Tanga i Keša? To je skroz ok film. To je odličan film. Odličan film, šta vam je? Mogli smo recimo reći i... Ne znam, bilo šta. Boro i Ramiz, Boro i Ramiz. Ne, Slavko, ne, pa Slavko. Neću ni Boro i Ramiz. Maza i Lunja, Maza i Lunja. Ne, ne, Tango i Cash, zato što je to svojevremeno govorio onaj glumac, ako nije Tango, onda je Cash. Ako je, kada pričamo, vi ste moji mali miševi. Ima ta jedna scena kada on njih poredi sa miševima u kaže, Daško idealizuje ekipu s prijema posle 45. Zato je mjesecima prije bilo adresiran za ovakve prijema. Pa to kažem, razumiješ, kao, imali su nekog da ih nauči. Nisam rekao, su oni kao odjednom svojom genijalnošću urođenom ono, skinuli opasač i postavljeno. To je trajalo dugo vremena. A nije naravno da trajalo, ti kažem da je ono kao iz drugčijih namjera je bilo. Na. Kao ovi jednostavno, ovo je bio samo sajam prostote radi prostote. Da je ono kao čiftinska ekipa tela da prikaže kako znaš, šta je najbolje što mogu? E, to je najbolje što oni mogu. Ono što si vidio tamo, onaj Tesla, neko je pomenuo, kaže, strili kako imaginarni Tesla vidi Beograd na vodi. Ona je jedna, ono je stvarno bilo, znaš, ono kada je lud čovjek, kada potpuno poremećen čovjek bez dodira sa stvarnošću, ne može više da smisli šta mu još nije pod nogama, šta mu još nije reklo da je genije, da je prelep, onda krene da nađe ekipu da mu ono davno mrtve ljude ožive da mu kažu da je super. Ali jeste Tesla bi to uradio. Pa Tesla bi sigurno, da. Tesla bi toliko, sve to uradio i Tesla da bi još struje. Tesla toliko zadovoljan bio ovdje s stanjem da što nije ostao ovdje da radi. Ono, a zato? Bi mu vučići ovog podneblja bi mu zauvek ono onemogućili da ode dalje od ono od elektriciteta maženja mačke. Nije imao, nije imao protočni bojler, mora da ga izmisli. Ono, treba mu da pere ruke. Ne, znaš, tako da ono kako kao, je to tužno, ja, to je ono, ona je bio. To je u stvari to je na granici, to je na granici već ono minimaksovizije. Ta nova klasa, znači nova ta neintelektualna elita, to novo što se ono kao što su oni uspeli da okupi na svoj dvor. To što njima dolazi srećno. Ti treba da vidiš radost tih režimskih novinara, tih nenovinara, tih ono bednih ponavljača saopštenja, tih držača mikrofona, kako su oni bili srećni što mogu da budu. Znaš, on svaki novinar
ti kad pogledaš pri dopisnici iz iz ove iz Downing Street dopisnici iz Bele kuće. Sad ti novi koji drži do sebe ne bi trebalo se nađe. Taj White House correspondent i to sve. Ne, ne, okej, u redu je, treba se nađe, to pa, je bilo. Treba se tamo i ali da te uvate onaj za vrat pa da ti iznese. Pa znaš, on kao bio bio taj neki kako ti kažem, taj ko je dopisnik iz Bele kuće, taj ko je dopisnik iz Downing Street, taj ko je dopisnik iz ne znam kako se zove, ono office francuskog predsjednika. On to ne su nekako ljudi koji ovaj l'office du président français, taj je tu, ovaj taj je nekako tu idu ljudi od podnaročitog integriteta. Ne pokazuju da su oni tamo kupljeni, da su inventar. Naši dvorski novinari, naši novinari koji izveštavaju iz državnog vrha su inventarski pločicu s inventarskim brojem. Bukvalno, e, imaju nazad na vratu, ono onako, znaš ono što je bilo u socijalističkim preduzećima. INVBR. INVBR, preradna jedinica, OUR, taj, taj. Bukvalno svaki od tih, ono, neljudi, tih kukavica i slina, ima ono zalepljen, ovaj taj oni su toliko potistrali da što to te ljude te te bukvalno dvorske novinare koji su nasno shvatili da se ne razume da njihov posao da odatle objektivno informiše da ne na, da na primjer da bude da bude stalno skeptičan da bude pa znači, da li kako ćeš znači, kao kad izađe ti kad kad izađe novinar CNN-a ono u sadašnjoj administraciji ili novinar nekog neko ko nije Fox News ovaj u, pred onog portparola Bele kuće te portparola Bele kuće bre preznojeva ne znaš šta će da ga pita ne, ne znam šta je šta s kakvim otkrićem dolazi da ga pita znam, da ga uvati u nekom nepočinstvu laže ovi naši znaju da su sve tu probrani dresirani kerovi kojima su izvađeni zubi kojima su izvađeni zubi taj se još tim tim položajem ponosi nema tih zuba još to je stvar problem što je to, to je nova ne ne to je nova generacija bezubih, nema tu, kako ti rekao, to, to ne postoji. Odgajali su ih, da. Nema više, ono kao, sad on će nešto dođe da postavi pitanje, on ima treba mišljenje. Da vidiš taj privatni, znači, tačno možeš da vidiš, ono, to, su, to, to su ljudi koji tetoviraju A. Vučić na, na podlaknici. Da, da, upravo ono, vidiš kao nekakve te novinarčiće, tipa, on, on, on sre tamo tweetuje, čekira, pogledaj si, tačno da vidiš na, Instagram, na Instagramu, srećemo, mogu po ovom geotegu, ko se god čekirao na Palata Srbija, to su radili s ponosom. Ne, da, da. Tačno si mogu da vidiš, e, e, A do Z, džiberluka u Srbiji. Koja sreća, te neke razne Sanje Marinković, Vesna Dedić. Bila neka svadba, bila svadbarska atmosfera. Pa svadba te, pa jeste na neki način imali to. Svi smo prvi put videli predsjednikovu suprugu, ko oni nikad nisu imali, znaš, taj neki, ne, nikakav ono... Da se javno pojavi, da se pojavi. Sad smo prvi put videli ženu. To u stvari jeste bila. Sad smo gospođu prvi put videli i ovaj, nekako ono moru, ono za slikanje. One onog prve ekipe za slikanje kad su stavili neku nacrtu jako dobro povukao 50 crnih linija jednu belu i jednu rozu e to je bilo onako tako biti prilike ono tako biti nekakvi ono kako bi oni neki slikari koji svode na, na, na neke geometrijske abstrakcije predstavili ovaj, cijelu svečanost čima si izgomilu crnih ljudi koji stoje tako kao viršle u upakovanju Vučić je u ženu u belom i Kolindu u rozom. Ne, i to Kolinda je to. Totalno ukrala šov, znači koja se pojavila kao ona dobra vila na onom. A jest, stvarno ispala je. Svi su mislili, bit će grdana, ona došla, ona kao ona roza vila došla, dala poklon mladoj, stvarno kad pogledaš kao, znaš, ovaj, ima si, a stvarno je tako izgledalo, ima si pola, pola bilo sa vladine strane, pola sa vladoženjene. Jeste vi s vladine ili s vladoženjene? S vladine. Pa s vladine, pa se znači, mlade, znaš kao vlada, mlada, ono, sve ličilo na svadbu, da se vuči se neki način ponovo večer sam samim sebi, sobom, da, da, da. Ali bila je tu i supruga kao statiskinja. A dobro, dobro. I onda si pola ljudi je bilo s vladine, pola sa vladoženjene. Jel uopšte neko izgovorila na nešto, čuo neko nju nešto da nam priča? Ja, ovdje, ste vidio nju kada ja nisam čuo niti glas, ja, pa pola, ni bilo što. Ja, pa pola, ni pa isto ti tada kultura, znaš, pa malo verzira ranije koji je bio na par tih ono diplomskih kupa pruži ruku i, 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 i gospođi no, pola ekipe, ne, nešto, ne znaš ona stoji malo se oni plaše njega bre, da grozi. On nju sklanja, tu razumiješ, ne pokazuje no, dobro, ono, to, ali znaš, kad je već, kad je već izneo iz vitrine kad je kao već izneo, gunisima onog burazera ako je već, kao, znaš, kad je, znaš, potičem kao moja komšinica koja je ponosno čuvala gondolu iz Venecije na navijenju i samo kad sam jako dobar popusti mi to da, ono, da ti malo si e, tako je, tako je, kad su bili jako dobri pokazat ću vam ono gospođu i onda, znaš, kad, kad je već pustio kad izvodi iz vitrine, ti vidiš tačno ono kao ti verzirani su znali da se pruži ruka njemu i njoj, znaš, ono, kao, možda čak i prvo njoj teo da, pa zavisi, možda, dobro, da, da. Su prilazili mislim da je bio, jel, onako nailazilo se isto na njega. Ali je ovaj stvarno se vidi da je ona tu stoji pa popila sto bila kao labusarenje. Ona krene ovi ovi završili, ovi uhvatili gospoda Boga za ruku panduri i panduri spalio labusa. Pa na prilike bilo je tiho, ne, labusi spalio panduri. Labusi spalio panduri. Bilo je tih momenata da onako ja sam pipnuo svoga gospoda, ne mogu sad i njegovu ono. Idem da ne Mariju Magdalenu da ne idem da ne perem. Da ne diram dosta mi. E, ali kad smo kod gospoda i Marije Magdalene, ovaj niži u rangu demona su se sukobili u, u parlamentu. Aleksandar Martinović protiv Vjerice Radete. Bilo je ovaj ozbiljnog fajta, traže, kažu da je sednica trajala nešto, ono 1389 sati i da su se ovaj ozbiljno pofajtali. Priča bila o tome da navodno je Aleksandar Martinović tvrdio da je Vjerica Radeta svojevremeno trčala za
Aleksandru Vučićim hodnicima i pitala ga da li sam sigurna, da li sam sigurna. U smislu da li će biti isporučena Hagu. Znaš da je bilo onako priča da ona još dvoje saradnika treba da... Kako se zove, zbog neke... kako se zove taj stepen... Ona kaže da to nije istina, ja se ne bojim. Kako se zove taj stepen bedništva i nemorala ja. Kada ti koji si posljednji si išao s Titanika. Da, ono kao, da. Još zajebavaš ove koji su ostali bar da časno potonu. Znaš, ono kao koji su ostali tamo da ono, ne znaš... Yes, kako se zove kako, taj kako ono, Martinović ti prošle? Nekom spočitavaš bilo šta iz radikalske prošlosti i ti imaš nešto da izjaviš o tranziciji s radikala na naprednjaka. Ne, ja imam jedno drugo pa ti pitanje. Si ono, kako recimo, kažem, Martinović kada bi sad prestao se bavio jednog trenutka politikom ko bi njega prihvatio za bilo kakvog poslovnog saradnika kada je ono, ne poslovnog, to su pa bilo kako, kako ti kažem ko bi njega prihvatio, to je baš, on je baš onaj bre kako se zove onaj onaj iz posljednje epizode majstorske radionice Milan Srdoč. Milan Srdoč da nakupac. Onaj nakupac. Onaj, pa znaš šta je život tamo? Ono što kao nema ništa kupim. Da kupim sve za markice. E, to, je taj, to je to. To je taj, taj lik. Znači on negdje, znaš šta je ono... Ali tu fali Mira Banjac da mu ono, ga nacipeli u guzicu. Možda, polje. Pa to, mislim, znaš, kad ti neko ono... Kad ti Vjerica radi... Vjerica radi to moralno radikala. Bar, to, bar u tom smislu. Što jeste ti znaš šta je radi, uloga radi savremenih radikala. Ja to nisko ta vertikala. A ne vertikala, je tu negdje onako sa, sa ribljim gomiturima. Ali da, ali ovaj, ono, ovaj, baš ono uličenje, onako, mislim, jednog čoveka bez apsolutno trunke ličnosti ono, morala. To, znači, kako da zanima ga kako ništa. Kako tako gaje ta srpska napravna stranka ima bre neki institut sigurno negde, ono, kao ono, sveća vam filma Koma, kad ide, kad ona, kad ona istražuje šta se dešava s tim ljudima koji su bacili u komu povod na otkrio onaj Jefferson Institute. Ono, znaš, oni da, da, jezim. Vise, ja obožavam taj film. Gde vise na onom nekom limbu između života i smrti. Ja kapiram da negde postoji ta neka kloniračnica srpskih naprednjaka, negde neki. Da. Neki tajni hangar. Zove se pečenjare. Pa pečenjare. U pečenjari vise, ono naopako. Kapiram da vise u nekoj tajnoj pečenjari od ovog dosadašnjeg direktora EPS-a naopako, gdje ih ono prave. Da imaju prave ih, bre, kao što prave Urukaj, kao što je Saruman da, pravio. Da, oni su njih napravi neko, pa im, pa im onda neki... Lupi im belu šaku na čelo. Pa im, ono, pa im Beba Popović udahne život. E, on, da. Razumiješ, on im pokrene taj Spark of Life. A on je taj, da, da. Lebensborn. Christopher Lee, doda da, tu malo neke. On im da to, razumiješ, to postoji taj neki da ih oni prave, a A gnječe se u nekom materijalu, kako bih rekao, blatastog tipa. Pa kao ona, kao ona veštačka slina što ima se kupi u kineskim radnjama. Upravo to. Rasteže se u tome rastu. Od toga i prave. To je kao onaj balistički gel, recimo. Na to liči. Ono što Meatbusters se koriste za simuliranje tela. Kad treba nešto vidjeti, znaš da li je ono kao, e to, od toga su. I onda kao, sad ćemo ti napraviti, ti sad moraš da imaš... To je kao velika pihtija. Pa, džinovske pihtije od ljudi. I onda ono kao, ti sad moramo ti ubacimo specijalno software da ćeš ti morati jednostavno da ono kao budeš Kako ti kažem, ne postoji to, ta, to još nema ime. Ta vrsta kontradiktornosti, ta vrsta držanja oprečnih stavova u glavi da ti oba u isto vrijeme imaju smisla i da to sa ponosom ponavljaš. Pa onda ćemo tebe ponekad zahtevati da onako da pojačano se posipaš pepelom, da ne kažem nečim gorim, ovaj. Pa ćeš morati to da reći, a zašto nemam pojma, samo jednostavno tako nam se sviđa. Alternativa, alternativa. Dinosaur Junior, Daško, da li je Brnabićka bila na Pinku? Pa naravno da je bila, prije toga par poruka kaže kako lepo bilo prošle nedelje ne biti ovdje. pa da. E, inače pitaš se koga bi prihvatio, već ga je prihvatio pravni fakultet u Novom Sadu, Martinović, pa ti znaš da je radikalština mahom pravničkog karaktera. I to nevjerojatno baš u Novom Sadu. Pa, nekako, da, nekako se gure u Novi Sad. Novi Sad uvijek dobije najbolje od srpske napredne stranke, najdesnije što može. Sad Brnabić je ovaj... imala svoju na neki način mislim nakon hirotonisanja nakon što je jelo ovaj rimski papa proglasio za cara u Srbiji to koji nema nikakvu funkciju. Mojte i fotografija sa patrijarhom. O tome da ne to pričamo. Je tek posebna znači, priča. Onaj svrgnuti monarh, nesrećni nikad prestolonaslednik, patrijarh Ja sam vidio isječeno samo patrijarha i njom. Fali sa leve strane bio i Gica Prasić. Uglavnom, Brnabićeva bi mogla biti ministar u zapadnoj Evropi, kaže Borge Brende, ministar spoljnih poslova Norveške. Sad znaš, on kao mi se moramo da živimo taj neviđeni entuzijazam. Pa i mi bi mogli biti Norvežani. Moramo, da. Mislim, ja sam to te da kažem. Lepi smo, visoki. Ne fali, da. Da, uduše nemamo platu kod Norvežani. Još nije spasno taj entuzijazam međunarodne zajednice genijalnim Vučićevim potezom koji će pokazati cijelom svetu kako smo mi otvoreni, progresivni. Da. I uopšte nismo zemlja ono puna svih nazadnih društvenih tendencija koje može zamisliti. Veze. To još traje oduševljavanje, a to je priča za spolja. A unutra imaš intervju Ane Brnabić. To se može ako predstaviti. Uzeli smo jednu... Krečili smo fasada unutra nam... kuću u kojoj kuga smo okrečili.
pa, spolja. Spolja. Spolja, naravno. E, pa to baš dobro si rekao. E, sad ti, dok se, jel, kao skandinavske zemlje oduševljavaju našim skokom kvantnim u ljudskim pravima. Jeste. Znaš, ono kao divna zemlja. Što jeste skok, mislim, sad realno, ali... Pojavno govorite. Pojavno, da. Kućeć, stvarno okrećen. A baba se slika s lesbejkom. To je za mene za početak. Kuća je stvarno okrećena ka ulici. Jeste. E, za to vrijeme osoba kojom se ovdje oduševljavaju odlazi, da ne, on kao... Ne bežeći i slepo poštujući partijsku disciplinu, odlazi na Pink Hill, zna se da se ono kao odluke, zna se šta je central organ der partaj. E, a ja sad moram prvo starati, kažem, da li patrijarh, nakon što se slikao s njom, možda su se čak i dodirnuli, možda, znaš, ono, da li postoji nešto u Srpskoj pravoslavnoj crkvi kao neka mantra koja se izgovara da bi ti poništila moć lezbejke? Pa, znaš, da li ima ono kao, kao kada kao kažeš Magbet, pa onda imaju hot potato, da biš bilo znam čemu, znaš, da uspeju nekako da pobede taj... Znam šta rade ovi vladike, šta rade oni kad ih dira žena na bilo koji način, sa snažno mislene dečake. E, dobro, ali da bi, okay, da bi jedno znaš ono kao... Verovatno postoji neki način. Da se... Ne znam šta patrijarh radi, koji je njegov fazon, ali... Ovaj, pljune uglavnom... tri puta stane na okrugli šaht. Mislim, nije mi izgledao kao da će, da kao da mu nešto mnogo teško. Nije mu najnormalnije bilo. Delovo mi je kao onako... Zato što je moguće da lezbijki nemaju moći nemaju na patrijarha. Nemaju moći, da, moguće, da. Znači, da. Moguće da mogu da preoblate đakone, eventualno, dobacio pričare. Dobacio do arhimandrita. Do arhima, šta god to bilo. Do arhimandrita dobacio postati iz njih. Proto je protiv jevreja Stiropora. Da, proto jevreja Stavropora. A kaži mi dalje, me zanima sad taj odlazak na Pink. E, to je najvažnije. Mm-hmm. Da ti cijele priče vidiš da je ono, da što je bilo fora? To ti i ja smo kao naš pričali, kao ajde da pokušamo da uočimo socijalni progres u ovom svemu, ajde da pokušamo da, da sagledamo to s te strane, bar okrećene kuće. Pa, ona se potrudila da u tom intervju na Pinku, prvo, znaš, ono kao ti imaš, odlaziš na naj da se oglasiš prvi put kao zvaničnik ove zemlje, ti odlaziš na ono partijsku televiziju privatnu. Da, ja. Znači ono kao to je njihov informer službeni glasnik, Pink je javni servis. I ona odlazi tamo, gdje je ono kao dočekuje s najvišim počastima kao što je gazda i naredio. Tipo ovo je sad, ej, ovo je za ovu malu ja garantujem ima da mi dočekate kako treba. Da, može se. Ne bi fali dlaka zbog. Ona je u tom gostovanju, tom intervju potrudila se da nam apsolutno svakom da apsolutno svakom koji je rekao da je to jedna ono prazna ono duplje u kojoj će Vučić sipati šta god hoće objasni da je taj u pravu. No. Znači jednostavno ti ne možeš da veruješ da to je ono bilo, oni imaju taj tužni moment da sebi govore kao posljednjem ono što tipa mene kao išla sam ulicom i pogodila me funkcija. No. Ja šta ja ne mogu da se ništa kako ja da se hvalim kad ja nisam Vučić, samo Vučić može da bude hvaljen. Ja nemam onda lupetanje, ja nemam mene ne podržava 56% građana Srbije, ni Vučića ne podržava 56% građana Srbije, nego jedno nešto preko 25, ako ćemo realno. Pričala sam o stradanju. Pa je onda pričala kako ona, kao ja mogu samo da budem zahvalna na ono što ono, pitaću, nemojte me pitati šta ću raditi, još mi nije rekao Vučić šta ću raditi. Ne. Moj sljedeći potez ćete čuti od onog kome ga bude zadao. Moj sljedeći potez, Vučićev potez. Pa tako je, moj sljedeći potez ćete čuti od onog kome ga bude zadao. Što baš je bilo tužno gledati, kao, pa moraš baš toliko, znaš ako oduzmeš ono kao da recimo Boško Obradović ne podnosi nju zato što je lezbika, da. Jel moraš baš toliko da mu dokažeš da u pravu u svemu ostalom. Znaš, jel ove kao kada apstrahuje, kada zanemari to da ne može podnese jer je lezbika, ovo sve ostalo što on kaže njoj onako bude na ivici vređenja, tipa koliko on nju ne daje čak i svojstva ono nekakve samostalne individue. E, ova se na Pinku ubila da mu objasni da je tako. Bukvalno, ono kao, nemojte mene, vidjet ćete, meni je velika čast, mene, znaš kao, ja mogu samo da zahvalim što bi, kao, znaš, bukvalno, ja nemam nikakve zasluge zato što sam ovdje, niti mi je jasno što su mi stavili, ali vrhovno božanstvo, a Bog radi u čudu. A kod je dobila sedmicu na lotu? Naš, ono, God works in mysterious ways, Vučić works in mysterious ways, vidjet ćemo, znaš, ko zna zašto je to dobro što sam ja premijer. Bukvalno, ono bila, znaš, kao, a dobro, nešto možda je tako isto mogla kupiti srećku i ogrebati ono milion dinara. Znaš, ne pazi znači, čovjek. To je to, deci ti se jedno. Ne pazi čovjek kad bira ono... Pogodite premijerska funkcija. Ulazi sam sajmu bilo, ali izvukli mi. A je li objasnila nešto vezano za tu dualno vladanje nje i Dačića? E, i tu je nešto rekla. Šta je to? Pa što mi reci? Objasnila je sve to. Ja stvarno ne mogu da verim kao pa pričala kako se ona kao savjet. Znaš, ono baš potrudila se da oda osobe, da oda utisak osobe koja ono stvarno onako baš ti nekako šta, da li to njima, da li to neka vrsta da su napred već opravda, zašto pazi šta onda je lupetala, kako je, neće biti mnogo teško da je nasledila punu kasu.
Daj, ono kao. A Vučić, ono broj pa, zlatnike kao, kao kirijanje, moj dragi. E, ali kao sledile puno, kao što lupiš mi ono koji imamo ono 116% BDP-a duga, ono, otprilike. Gde ti je ta puna kasa? Ne, nemoj tako to. Izgleda, izgleda su ostala pitanja kao da, ranije. Kao da se već sprema. Izgleda, nije imala prilike da napiše pitanje i sama ih pošalje za sebe. Kao da se već sprema na ono, na što, ti znaš da je ovaj otišao na lagodniji položaj, da odakle će vržiti sav uticaj, a odgovornost imati nula. Ne, ne, kao da se već sprema. Pred... Svi znamo da je on napravio dosta veliki haos na, sa premijerskog mesta, a obećanja koje je dao sa premijerskog mesta su takva da sad osoba koja nasledi ovo je dobila vuć kompi u vuki, što bi rekao Vojislav Šešelj. I sada, da. Ona će, ovaj, naravno da neće uspjeti da ovaj, ispuni obećanja koje je on dao kao premijer, pa će sve to biti svaljena krivica na nju, zato što ona nije Vučić, inače da, nije Vučić da, to da, uradio. Da, da, da. A ja samo očekujem da se to desi. Tapiram da će, recimo, znaš, u tom, to je neke vrste... On je ono pre nije srećan na tom poziciji. Pa jeste, da. Ko je tu srećan na toj poziciji? Razumiješ, ta pozicija je ono, stvarno, ono, znaš, ono, da stavili su te da ono da, da, spasavaš da, brod koji je potonuo za, za, za naravno za kapitana Titanika nakon što je prvom nakon što je prvi udrio glavom u ledniku upravo to sećaš ti malo znači onda sad imate da ono ali na neki način kao da već pravi valjda tu ja ne znam kontent nešto postoji u ljudskoj prirodi ti kada već znaš da si to da si toliko ono kao gurnu tu nešto da valjda ipak i ti mimo svakog ono jel naređenja koje si dobio od onog ko ti tu postavi ipak daš neko opravdanje za, zašto neš ništa uraditi na tom položaju mislim mi više nego izvesno da ono da je to stvarno onako kako ti kažem ono i ovaj neko sad poslao poruku ovaj ovoga Čede koji Čeda bi što stvarno je, on je, on je da, toliko otišao daleko u svom bednom uvlačenju ne, ne, on kao, Čeda ti je ono on je Čeda sebe, je ono sredina iz koje samo se onako izvukao trm kičmu da, znači da, da. Ostale samo onako ne, ali taj ona masa gde su oni njemu kao znaš u redu ti se, on treba da glumi znaš on treba da glumi taj e kao ako meni kao najprogresivnijem najliberalnijem ako ja vidim kao dobro u Vučićevom delovanju šta onda vi koji inače niste kao naš liberali šta ja vama da kažem sad sad što daleko toliko daleko da je napao Jankovića koji Janković je rekao isto ovo ali mnogo znači ne. Za razliku recimo od Obradovića koji je rekao ona je jedna ono glupa lezbijka koja ne znam šta ono satana je u glavi dobro, mislim, kako to Obradović složi Saša Janković je napao Anu Brnobić za ono za šta je treba napasti. A to je da, da je nedorasla funkcija da je tu postavljena kao ono, ono kao, žuš, kao čup koji će vođe ispuniti onim čime bude hteo. Što znači ona može ona je trafika u kojoj će možda biti fotokopirnica, možda novinarica, možda noktarnica, možda neće ni raditi trafiku. Ona možda je može sklone. Znači onako to je svakom ko je video 5 minuta njenog govora treba da bude jasno. Ne trebam nikakve iluzije u vezi toga. I sad kao znaš Jovanović kao napada kao sramota me kako Janković govori o njima. Znači, mislim treba posebno da padnemo dupe zbog znači to što ste rekao kao, zbog jednog kao pozitivnog aspekta cele odluke koji je Vučić uspeo majstorski dišačka svaka čast. Sve mi treba i za sve ostalo da padnemo na dupe, ali vidjet ćete ono kao već u to koliko ove nedelje da je ono stvarno je jasno da je kvalit, da je ono kao osobine zbog kojih je ona tu jeste besomučna, ono, krajnja poslušnost ono vrhovnom gospodaru. Slušajte, Daški Mađo, u principu dobar radijski dvojec, ali Rusi ime bolje. Slušali Libertines, Time for Heroes, 8 sati i 54 minuta. Da, evo sve tačno, znači, Čedis, ja rekao, stidim se, kao napad, kako može nastupati, kao bivši ombudsman, da će biti iskorišćen, da je marioneta, kao stidim se jer imam tri ćerke, što on napada ženu. Pa mislim sad zato što je žena treba sve padne mu ne. Mislim, ne, to je sad ono pogrešno shvatanje. Potpuno spin. Ne, ali ne, naravno Čedomir Jovanović zna da on, on je pravi spin majstor. Znači on vrlo dobro zna da emancipacija nije to. Jer on, on vrlo dobro zna da je emancipacija i žena i homoseksualaca i bilo čega čemu kao čim, u vezi čega društvo treba da se emancipuje nije to. To nije to. Ma naravno. Sad treba da nam objasni prilike da mi svi treba, onako, pošto ona žensko i lezbika, da mi sad, kao da, ono, mi sad, da ne bi ispali zatucani Balkanci, treba pustiti da, nam još, da, da nas još dublje zakopa. Pa niti, niti će nas zakopati zato što je lezbika, niti će nas izvaditi zato što je lezbika. Pa da, o tome se radi. To je, to je nekako, kompleksnije. To treba shvatiti. Znamo kome se obraća, znamo tačno kom delu, ali... Da. Plebs se pa što je najgore, što je najgore, on zna kome se obraća, obraća se kao tom obrazovanim, već je emancipalno delo jednosti koje pokušava da smota na ovakve bedne fore. Koja, znači, to, ali zapravo bi prava emancipacija bi bila Ana Brnabić nas neće ni izvaditi svojim lezbejstvom iz bule, niti će nas dublje zakopati zbog toga, nego zbog nečeg drugog koji nema veze s time s kim ona leže. A to je, ovaj to je zbog čovjeka koji sve kontroliše i koji će na kraju odlučiti u njeni sudbini, kao i u sudbini svih nas.
No, Milinoviću, šta kažu ljudi u SNS porukama? Kaže da smo pokidali u petak na čubare. Pokidali. Pokidali. I kaže da kad nas slušaju u BS playeru, kad ide pesma, piše ime pesme. To je stvarno moguće. Opa! Što ima neki Shazam ugrađen. Šta ja znam, ja ne znam, ja ne znam ništa šta je, šta ja znam. To je, to. To je, ona, ovaj, to je ono što prepozna pesmu, je li tako? E sada možemo da uđemo u Putinovog druga iz KGB-a koje mu isporučuje Balkan. E, samo kratko, ajde da se okrenemo. Da se osvrnemo to. Ajde, da, samo kratko sad. Za kraj drugog političkog sata da se osvrnemo na izjave gospodina Rogozina koji je ovdje bio, to je bilo toliko interesantno. Pazi, opet si došao da kaže imali ovdje Srba. Pa to je, nije ambasador, nego je potpredsjednik vlade Rusije, odnosno lik koji je ovaj, ispod Medvedeva. Dakle, Srbija njega, nikad neće biti primljena u EU, to je rekao. Sa onom zluradošću, naravno. O čemu se radi? Prvo, bilo interesantno, iza njega je postao zajebu u protokolu jer nisu znali šta je on tačno. U te despotske zemlje, kao što je naša, kao što je Rusija, kao što je Belorusija, kao sve te naše zemlje uzori, ima tu foru da je jedan čovjek zapravo jedini, znaš... Na. Koga zabole šta je Dačić? Da pitaju, znači, oni zapravo pitaju primjer... ko je Vučić u Rusiji. Tako e, pitaju, jel? To. To je to. Ko je nam, Putin nije u Srbiji? Nije došao Putin, da. Ovi ostali može bude predsjednik vlade, može bude predsjednik ribolovačkog saveza, može da bude dirigent Hora Glinka, mislim, može šta hoće. Tako. Ali ono kao, jednostavno, ono kao, mislim, nije Putin. Glinka sad mi nije treba šminka. Putin. Da, da, znači, ima Putin i ima svi ostali koji su ono kao atomi. Da, e, tako, i onda je to stvarno bilo kao potpredsjednik Rusije bilo pisalo u protokolu. Zapravo nije, on je zamjenik Medvedeva. Aha. A pošto je Medvedeva već ono kao Putin za siromašne, ovaj je Medvedev za siromašne. Dakle, ono vrlo nebitan. Odrek bitan, ali ono kao zna se ko je jedini bitan. U hijerarhiji je malo, da. Kao i u Srbiji. Tipa da razgovarat ćeš s Vučićem, ako se s njim dogovoriš, dogovoriš se. A koga zabole šta je Dačić u nekoj delegaciji? Koga zabole šta je Ana Brnabić? Koga zabole šta je... Znaš, ti, kao, daj da razgovaram s gazdom. Zovite mi šefa sale. Mislim da sad taj... E, tako i ovdje. Mislim da posljednji pokušaj zapravo Rusije da, ono, da pravi strašno ovaj, u ovom delu ovaj, Evrope. Da. Znaš, nekako je utisak da je taj... Pokušaj, nakon ulaska Crne Gore, da je to sad sve jedna... Jedna, ovaj, da je tu krenula, jedna brana je pukla postoji i da je krenula voda, ona govoru, ne zadrživo da curi i tu sad Rusi dolaze sa onim čepićima da, da zapušavaju, međutim ne možeš, ona otvorila se rupčaga ozbiljna i jednostavno ovo su sad ono kao posljednji pokušaj uvređene. Imamo se to neka, kao neka uvređena mlada, znači, ne. Na što je posebno odvratno u meni? Nećete vi nikad, vi ne. Nećete više, ni vi nikad nećete ući u Evropsku uniju. Legitimno je za Rusiju da pokuša da raširi svoj utjecaj kao što to radi Zapad, ali kao gdje je ovo meni naročito smeta? Gdje mi, šta mi je odvratno? Pored toga što želim da nikad ne živim u zemlji koji liči na Rusiju, ceo živim kao daću sve od sebe da ova zemlja što manje liči na Rusiju. I da ono kao bude što manjenje manjim uticajem, ali ono kao što je posebno odvratno je bilo što kao on daje sa intervju Sputniku koji je ono kao tipa ono znaš direktna propagandna ispostava Kremlja u našoj zemlji, daje kao oni dočekuju kao znaš došao nam naš čovjek iz centrale došao ovdje pa da ga mi ovdje intervjušemo za potrebe tržišta u kom delujemo, ovaj, odnosno kao teritorije na kojoj delujemo. I onda ga ispitaju i ovaj prospe toliko otrovao po Crnoj Gori sa željom znači, onda zavadi Srbiju i Crnu Goru što više. To mi je bilo toliko odvratno za čitanje. Oni su nekakve budale, znaš, oni su vama. I onda cijela suština je bila kao Crna Gora nije kao ulazak u NATO nije u Crne Gore nije uperen protiv Rusije nego protiv Srbije. Ne, ne, potpuno prvo je kao, da. Prvo, ali mislim, to su i lekcije iz istorije koje smo mi, ono, nešto ono... Nemoj me svađati sa najbližim narodom, ono, kao crnogorski narod je nama najbliži pa narod. Da, ali... Šta sad hoćeš, došao si tamo iz majčine da nam ovdje prosipaš otrov. Pa to je ono Habsburgovska varijanta, zavadi pa vladi, znaš što to je jako... Pa se, ne mogu oni više držati, to je jednostavno, kako ti sad više ne možeš doći sa videokasetom i gurati u CD player, razumeš, ili u USB port. Da. Jednostavno, to taj način, to što se radi, to je grozno i Rusija u stvari sad pokušava da zaustavi dalji napredak NATO-a, tako što ćemo mi biti to, jel da, to nepokoreno galsko selo koje se ono kočoperi ovaj, protiv da, Rima okolo, ali čarobnog napitka nema. To je poenta priče, znači ono ne postoji način, a oni samo dolaze, razumiješ, i ono isipaju tu tako, eto, pomalo. Znači, ono, dođe se, vatra tamo da se ugasi, a ti dođeš sa ono bočicom benzina, pa onako malo pustiš, pa se ono opet razgori i tako furaš to. Da li, meni je nekako odvratno što... Jesi, vi su mi svi ti bre, ko je ovdje? Služi se najodvratnijim metodama. Pa imali ovdje Srba metodama, to je to. Pa da, bukvalno, ali, znaš, idu taj kao... Nismo, nije to protiv nas, to je protiv vas. S ogromnim zadovoljstvom, on nama izjavlja kao nikad neće biti dobro, nećemo nikad. Pa nećemo. Sada kaže, u redu. U pravu si. Da. Vero, kao, možda nikad neće biti ideja Rusije. Sve i da si u pravu, ali tek što nikad. Znači ono kao, nikad nećemo biti deo ono
Rusk do kraja. Despotskog bre, da, Rusija, vidi, mi imamo postati, moramo odvojiti 48. smo odlučili ne. Da ne budemo deo takvog državnog tako. Sistema i tako, znači kao i nadam se da nikada, ali ovo je taj moment da niko neće nikada biti kao, zato vam je, kad već niste našli, kao, to ti je ovo kao, pošto te ne voli nastavnik, ne. Aj sa mnom iza škole se drogiram. Pa dobro, čekaj, ne volim nastavnika, ali kao može se, može završiti no, ne, nekako. Mogu da nešto možda drugo. Mogu steći neko, možda ne moram ići s drogiram iza škole. Ne, ne, aj ti sa mnom iza škole se drogiram. 9 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Kaže, ubo mlađe pojente, Rusi odlaze, ovaj posljednji pokušaj da se napravi neki haos, oni odlaze pa samo sa vatrometom, a kad Rusi budu živali ruski san, možda ga i mi razmotrimo. Pa je, upravo je to, mislim da nemaš drugo objašnjenje, znači sad tu divljaju, sad će tu tako trajati još brljenje, pogotovo iz onog centra za paljenje i gađenje požara. Ne znam da li odlaze, zato što morat se plaši. Zato što vidi. A nije, plaši se kada god zapad izgubi ovaj ono kao deo sveta iz očiju, a može biti zbog Brexita, zbog raznih drugih stvari, zbog, jedno, ne znam, ta turbulencija po Južnoj Amerikama i ostalo, kao, znaš, ovi, znaš, Rusija ti je ona kao, gde zapad ostavi rupu, oni pokušaju da uđu. Svati. Redko gde Rusija sama prva nađe teritoriju jeste, Prčačka. Jeste, mi smo u okruženju potpuno, jesmo, znaš, ono, mi da, nema ne, taj... Ne mogu kopnjeno da nam dođu nigdje. Ma da, mi smo aerodrom koji će se u jednom trenutku pasti. Mislim, razumeš, znaš, ono, nema, kao koji vazdušni most je opstao, razumeš, ono, nema. Pa da, kad pogledaš zapadni Berlin nije postao DDR, nego je postao. Pa da. Berlin ostrvo je ipak bio, da. Mislim da to samo pitanje, sad to traje, naravno, i to će nas brljaviti i usporavati. Košta će nas, da. Košta će nas puno, a mi u stvari treba postavimo pitanje klasično, koliko košta nas ostavite na miru? To je možda jedno još i od najrealnijih pa, košta pitanja. Da verovatno se, košta kako? Toliko puno da mi nemamo to da platimo. Nemamo, u stvari košta da te Rusija ostavi na miru, košta toliko da se jače vežeš energetski za nju. Pogledaj šta rade oni Crni Gori sad, to je ono... To, ali to je baš ništa, ali ne mogu ništa. Ne mogu pa ništa. Ne mogu ništa, ali ono baljba... Crna Gora je otišla u jaku ekipu, ja gotovo je, završena priča. Više ne mogu ništa. Mi da, to će trajati još par dana i mi to nismo otišli u jaku, mi smo ostali manje, mi se nas jaka ekipa podržava. A cena toga, znaš, onog bolite duša što je cena toga što jaka ekipa podržava i Vučića. Na, da. Znaš, i sada ti se u jedno vrijeme, znaš što Rusija će da stvori? Rusija će sada, kada konačno više nema svog čoveka, nikakvog u vlasti, sad će Rusija da stvara okruženje tipa ti si za Vučića, u stvari, ako si za Rusiju, onda si opozicija. Opozicija, da. Pa to sad će taj mentalitet. Pa to se stvara u sad će da ulože u desničarsku opoziciju, yes. Uložit će u ljude čija Srbija je gora od Vučićeve Srbije, da. Čija ideja Srbije. Ulagat će se u DSS, u te bednike sa krajnje desnice, te ono anti-moderne snage, i stvarat će se tipa ono, naš kao, ako nisi za ruski uticaj, ti si, dakle, pro-zapadni čovjek za Vučića. Upravo to. Znaš, a sad ti kada hoćeš kritikaš Vučića sa zdravorazumskog stanovišta, na internet radiju. Tako, bravo. Što, bravo. Što nam se i desilo. Bravo, da. Ove, u najmanjem od svih mehura. U najmanjem mehuru, da. Ove, u narednom satu mora biti neki, mislim, moramo izaći iz politike. Ti znaš da sam ja jako sreć kad uđemo u treći sat. Nego, pa svi smo. Kad uđemo, dolazi vreme ovaj, odmora, ljudi neki čak imaju pare, srpski idu na more. Srpski pokret odmora. E, srpski pokret odmora. I Vuk Drašković koji se odmara u svojoj li, ne, vili, na u vili na Ženevskom jezeru koji se sećamo da je navodno imao. Molim vas! Ali ovaj, glavna ovaj, tema jeste kako otići na more. I ovaj sad kurir se, opozicioni kurir se ubacio u neki vid novinskog Mirka Alvirovića. Sad patrola u novinama. Kako stići sigurno i zdravo na more. Alvirovićizam. Pošto u Hrvatsku ne ide jer to je, jel da? E, stani, ide se. Pa evo piše samo za Grčku. Kako do Grčku? Stvarno? A onda ja čitam Blitz a nudi, Blitz vidi, vodi u Hrvatsku. Blitz vodi svuda. E, vidi, znači, Blitz je otvorio. Pa ćemo, tako da, to ti pa ćemo već, da vidimo kako na more ja, u narednom satu, to će ja. Obeležiti ovaj posljednji sat, ovaj, kako otići na more, kako strpati što više paradajza u kola i sardina, vidiš kako uprljati što više lepe njihove i lepe grčke obale. Kako Makedoncima ne dinara ne rekao. Kako Makedoncima ništa za gorivo, jer natočiti u posljednjoj stanici u Srbiji i u sljedeći u Grčkoj, i kako za sve to ostaviti što manje para, a što više potrošiti njihovih dragocenih resursa. Vidiš da kurir i u ovom i u ovim bezazlenim aspektima kao što je kako na more fura tu priču, znači ono kao... Ma naravno, nije, krenulo, idemo desno. Ne Vučić, ne zapad. Ne zapad. Dobro jutro, poštovani građani. Alarm! Pa šta?
Idemo na more, Milinović, u 9:17. Idemo na more, idemo na more. Idemo na more. Ej, si čuo da su Slađa i Đole ponovo zajedno? Ej, smuvali se. To mi je nekako vest decenije, mislim, pored. Kako je to lepo. Da. Znači, ovo se razvelo, ovo njegove, ovo se razvela od, mislim, uopšte ne znam s kim je ona bila, ali bila je, da, bila sa onim pandurom, bre. Koji nije mogao da istrpi da ona. Da, bio ne neki udala za breza pandura, ja sam intervent žandarmera. Žandarnjera. Za žandarmera. Mm. Rekao, izvinite, ja sam se suočio sa raznim poteškoćama putem da. Svog radnog mesta, ali ovakvu nezasitenost nisam nije vidio u životu. Mogao, da. Ja ne postizavam i pobegao. Vraćam ja Đole tu, ovo pa nek Vraćam Đole. Vraćam ja Đolu pa nek on vidi šta će. Nego, mladine, hoćemo na more, hoćemo na more. Evo, ja idem u Grčku, a ti u Hrvatsku, može? Može. Ajmo, ovaj, sezona godišnjih odmora je uveliko počela. Kurir se pozabavio papirnom varijantom Mirka Alvirovića. Dakle, ono što imate sad patrolu, proletarijat i plebs hoće da vidi more. Da, i... do kleptokarije. Da, kleptokarije. Od Beograda do kleptokarije. Do kleptokarije, mesta gdje će ti sve ukrasti. 701 km, 7,5 sati, dok to kako vi pišete. A ovaj, ko je stigao do Grčke za 7 sati u sred letnje sezone? Jednom sam išao u pravcu Niša u sred letnje sezone. Ja kad sam to je stvarno rekao. A gdje to može tići? Ne može tići, nemaš šanse. Jedino ako ćeš da ovaj letiš u prostorijama stranke srpskog jedinstva. Ja moram da priznam, ali ja nikad nisam išao tako na more. Mislim, kad, kako pomislim da tako treba ići na more, lepo ostane kod kuće. Da. I priznajem da mi je nekako... Nije, lepa je Grčka, ima taj tananan, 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 vruć vepar, moment. Dobro. I super, ali dok stigneš ali do dole... Ali ima i granicu sa Makedonijom. Dok stigneš, da, jedna, dve granice. Mi imamo granicu s Makedonijom. Ja, pa onda dok uđeš u F-zoni, pazi ovo. Kažu, najvažnije, česte pauze... Se za vikend. Česte pauze i nemojte se nervirati. Pa da, to je da. Mislim, slušaj, pa šta, tamo gdje treba da idem na odmor, tamo gdje treba da idem na odmor sa nemojte se nervirati, da, već sam se iznervirao. Ali ne znaš kako, ne, šta je lepše nego potući se na graničnom prelazu. Evo, svima kako bila tuča. Pa počne tuča zabava. Srpskog naroda. Tuča podrške odlasku na more. Ovo je bila, kako ti kažem, tuča unutar srpski sukob na Evzoniju. Na graničnom prelazu Bogorodica Evzoni. Bogorodica iz Pegliška. U subotu je između 10.000 i 15.000 ljudi čekalo 3 sata na ulazak u Grčku, a usled nervoze došlo je čak i do incidenta. Svi dolike što šutira ovaj Peugeot 206 lik, posuđe se s nekim likom ga nogom kroz prozor gruva. Nisam to vidio. Nogom u glavu. Da ga ne ubijem, znaš kakvi džiberane, ono, baš onako bilo... Kako mu ovaj nije zatvorio nogu? Da. To bi baš bilo lepo, jao. Nije se snašao, jo, kako bi to bilo dobro. Da mu je zatvorio nogu. Mislim, da. Znači, zatvori mu nogu, izađe s druge strane i šuta ga i pusti. Ne, zatvori mu nogu i krene da vozi. I taj to. A nema gdje da krene da vozi, u tome je problem. Da je imao gdje da krene da vozi, ne bi došao do nervoze. Da mu zarobi nogu. Tako da, ajde sad idemo, proletarsko letovanje, srpsko letovanje, part 2000. Od kada nam se raspala zemlja, nije nam valjalo da imamo puno morske obale, lepša nam je bila Grčka. Naravno. E, eto nam. Eto nama način. Pa Golgota, srpskih turista u odlasku u Grčku je poznata. Bili smo dosta te katoličke obale, to nije odgovaralo. Mi smo rekli, idemo na pravoslavno Donsko, Jorsko i Jonsko i Kovalentno more. Tako je, nego je problem u tome što za to se treba čovjek pripremiti, kao recimo za odlazak Froda i Sema u Mordor. Znači, kažem, čime mi letovanje počinje savjetom, nemojte se nervirati, ne. Znam da nisam trebao tamo da idem uopšte. Iz Auto Moto Saveza Srbije ipak podsjećaju da vozači do Grčke mogu ići alternativnim pravcem preko Bugarske. Ja. A tamo vrebaju plamena ljudi koji se preoblače u pandure i kradu ljudima 5 evra. Tamo vrebaju znači, kerovi vezani za bankinu. Idemo, znači, postoji varijanta preko Sofije da stigneš, ima varijanta, to se kod Niša odvaja. Ima varijante. Sada da budemo Mirko Alvirović dok pričamo. Proverite da li je vaše četvoročka. Mirko Alvirović ima specijalan glas koji ide onako kao glas zastavnika. Kao nešto i ovako. Ne mogu sad da ga skinu. Baš dobro. Ulaziš u kvadraturu kruga. Ulazimo u kvadraturu kruga, ali ima malo nešto. Malo pola zaloga je ustavio. Kao da nije progutao. Kao da mu je kiflica ostala negde. Kao da mu je kiflica ostala malo, kiflica, da. Pa koju je i pojeo na... Kvadratura kruga, a Mirko Alvirović Da, Mirko ima malo taj nazal, ne možemo ga izimitirati. Ne može, Mirko je težak. Moram da vežbam. Znači, nakon što ste svog četvrtokočkaša proveli njegovu ispravnost, znači to je jako, proverite ispravnost vozila, dopunite tečnost, on isprskajte vlastito staklo. Čekaj bre, uzimajte puno tečnosti, važe i za auto i za čoveka. I za čoveka i za auto. Da zna. Da. Natankajte gore. Hidrirani, uvijek hidrirani. Polazak na putovanje u vrijeme najvećih saobraćajnih gužvi. Znači, ovo je jako genijalno. Popodne, subota, ujutro i nedelja popodne. Jeste, svi će ići ponedeljkom ujutro. Ne, znaš koja je fora? Vidjet će desiti se usled ovaj tih, u doba interneta se svi alternativno informišu i svi su došli na ideju da ne urade A nego B. I sad svi krenu ponedeljkom. Ne. Petak ostane prazan. Da. To će se desiti. Juče pitam našu
naša zajednička prijateljica, zna neki bazen na kom ovaj nema gužve, kaže treba da odeš sad na sajmište na Spens zato što su svi pomislili da je tamo gužva pa nisu otišli. Pa nema nikog. Sad nema. Znaš kao to je neki ono matematički zakon. Tako da ne putujte noću. Petkom zašto ne putujte noću? Aj, zato što ti se pokvari auto noću, nema ko da izađe da ti pomogne. Ne, putujte mi noću bi išao jedino. Ne, pa vidi kad imaš unutra klima ugođaj, onda možeš da, ali najbolje krenuti sada je već u 4 ujutru dan. Tako da vi komotno možete krenuti recimo ovaj u 3 da se pakujete, u 4 da krenete i vi ste dobar deo I do Beograda ste već u 9. Ujer, pa nisi tako, ajde, dobro. Pogreš... Problemi nastaju kad se siđe dole tamo, ono, ne znam, ono... Pa, ispod Niša. Pa da, kao, ime dalje bre dole, ono, kad prođeš Grdoličku klisaru, Grdanina klisara, Grdanina klisara, tamo staneš motel, donji džep, džep, da, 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 džep, tamo da. Gruniš ono belu čorbu. Buljon s jajom. Pojedeš buljon s jajom i belu čorbu. Izdvajamo sa cjenovnika, buljon s jajom. Buljon s jajom bio je, ako se ne varam, nastupala je Sneki i Suzana Petrović. Perović. Perović, izvinjam se, da. A ovo i pokojni Đoše tamo je znao ne, da nastupi, a sad ne, ga više sad nema. Više nema. Nema više sad samo buljon s jajom. Samo buljon s jajom. Ima još zanimljivih stvari kada putujete tamo. Jesi ti išao kolo iz Grčku? Kako ne? Ti si u Tazbinu tamo išao. Vozio ja. I kako je? Su, ovaj... Ka, sve je super, su, oni delovi, čak imaju neki delovi koji su popravljeni. Ja sam išao do duše pre 2 godine. E. Kažu ljudi ono što su bili radovi na putu da je to sad sve namešteno. E. I da ti u stvari... To neradi, nerad na putu. Pa ti u stvari sad najveći problem imaš oko ovaj, kod te Grdelice, kao tu je ono, da, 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 tu je ono malo, znači tu znaju likovi u Audi 80 namunjenom da izlete, da obilaze kamione pa da ti naprave neprijatnost. Da. Ili tako nekom autu što neadekvatnom za preticanje. Znači sve u svemu do mora, jedno 12 sati do Grčke. Pa uvek je toliko, ja ne znam koliko pola može. Dana, ceo dan. Jedan duplo više nego do Hrvatske. Da, mislim, ako ideš u Istru. Ako ideš dole u Dalmaciju, onda ti za Hrvatsku isto treba baš dosta. Na tamo, nema. Znači Rijeka, kad ideš nešto na Rijeku. A to je najlepše, za 5 sati dođeš u Rijeku. Znači, pa od kad Novog gužba, Sada da. Do Rijeke, siđi do Rijeke, a bukvalno siđi do Rijeke. Najlaganije moguće, kad onaj, kako se zove, ono, zove zlo, ono bre, stala mi ova bregana. Šta je to? Naplatna rampa na nazad. Kad ideš... A, čekaj, to kod Zagreba? Da. U, tamo zna biti gužva. E, a ja sam tu, zato bio bog alternativni program. Mi kad smo išli posljednji put, to je bilo, znači... Koje si ti godine išao? 1989. Ne, prošle godine smo išli. Ja si, ti si išao u gautu putem Bratstva jedinstva. Bratstva jedinstva, kad smo se vraćali, našli smo najalternativni, to je toliko alternativan putni pravac da ti sviraju da Dinosaur Junior. Samo Dinosaur Junior. Alternativa to, teška. I znači, Pixies je Dinosaur Junior sviraju na tom putu. U jednom momentu smo išli ono neasfaltirani putem, ali smo skratili. Znaš kako je bilo, ali smo zato... Nisi ti gori od mene. Ja sam išao u, ja sam išao u Herceg Novi preko Bosne. Preko Bosne. Dobro, ali ne, ali preko Trebinja, prijatelju moj. Trebinje znači, kad me vidiš, zaobiđi me. Obavezno. Da, pa to je legitimno. Tako da, ali išao sam i Višegrada vidim. Višegrade, grade gde je moja draga i da, neki drugi dragi. Višegrade, grade, povratimo mnogi grade. E, i to sam išao da vidim. Znam, ali evo ovdje predlaze... Jako je važno voditi računač i osvežiti se u modelu, ove, u motelu džep, dakle, u prejedanju, to je poznato još kao predajane, odnosno prejedanje, onda idete dalje, ove, dole, e, ti sad kažeš da, da je taj put ceo sređen, to su bili, ne znam, ono, ove, tunel Cojle, Manojle, Digi, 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 Manojle i ostali, prolaziš kroz sve te... Kako je onaj prelaz General Janković? General Janković. Saša Janković. prelaz Saša Janković, taj mi je omiljeni. Ali čekaj, možda ješ prema Crnoj Gori, imaš dva puta, sad Blic čekaj, savjetuje. Crna Gora, pa Crna Gora, ja sadiš u avion, pa odeš sad. Jeste, ali ne, Crna Gora... Nije, nisi stigao na more dok ne osjetiš svaki kilometar u kostima. Tačno. Da. Tako je, mora ti biti drago što si stigao. Mora, e, možeš srećni si. Kad si primetio poseban žanr od ocepljenja Crne Gore, poseban žanr u srpskom novinarstvu, ogađivanje crnogorskog primorja. Pa to je ono. Ono tipa, cene... Sve što smo mi govorili kao Juhalje Budva seljačka, ju sad ste se setili. Znaš da je. Budva seljačka. Ne, ne, ali moraju horor priče. Da. Od kad Crna Gora više neće sa Srbijom da bude u državnoj zajednici, od tad su ležaljke najneudobnije. Da, neudobnije. Suncobrani propuštaju sunce. Kao, meduze najgora meduze moguća. Već u Nikšiću ti ugrizu, ono kao ne moraš ni do mora, će Crna Gora pakao na zemlji, ali ako baš može morate... Može jedno hladno pivo, popićeš kako ti donesem i slično. Ne, morate, mora horor priče. A to je Crna Gora sve pre ono, tu su ono dečje bolesti koje ona preležala. Pa da. Mislim, nema više tih stvari. Pa naravno da nema. Budva je seljačka koliko je bila seljačka i ranije. Mislim, ona, ne, što... seljaštvo je nikad, nije to kao kategorija. Nikad, da, nije to priča, nije to tema ovih priča. Priča je tipa ono, morate da idete na more, ne znaš ono kao, Crnogorci vam neće dati da unesete paradajz. A Grci će ti dati. A svi Grci, se obraduju da, kad vide čovjeka s gajbom paradajza, pitaju ga, hoćete da otvorimo traku posebno za vas da prođete, da vam se ne ugnjili paradajz. Paradajz, turizam. Vidim, poneli ste i vodu od kuće, pa to je divno. To je što piše CD.
Da, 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 prođe CD, tu, da, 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 da. Da vam bude brže, onako, znaš, mislim, imate horror priče, tipa, ono, i onda kao, ne znam, ono, znate li da oni naplaćaju ležaljke? Da, kao i u Grčkoj. Kao i svuda. Da, kao i u Hrvatskoj, da, kao i u Turskoj, da, kao i u Španiji. A jel znaš li, onda uvijek te horror priče o ljudima koji su jedva preživjeli letovanje u Crnoj Gori, mislim, ono, ja sam bio najgore bolestan u životu, letovanje u Crnoj Gori, kada je to bilo nekada 2007-2008, ono, kao, i sad to, mislim, meni bilo što sam bio bolestan, ono, da, da, da. Znaš, al to je bi se bolje zašto si išao u Crnu Goru, brate. Koje je nezavisno? Koje bi već htela da bude nezavisno? Kad je zavisno, onda mi je malo bolje. Onda kad je zavisno od Srbije, da, onda su i od Rusije. A ako već morate u Crnu Goru, evo nudi ovaj šta im, Blitz kako? Nudi dva puta. Jedan je 505 km kroz ulazak u Crnu Goru i Srbiju. Ja mislim da je to i najdužih 505 km na svetu. Sa crtom, tako zvanim. Koliko puta treba da se, koliko se sati prelazi? Mislim da je jedno 7, 8, 9 sati, 12, 10. A Beograd, Budva preko Bosne, evo imaš ekološku taksu za prolaz. Evo, gde je Budva? Tu mjesta za mene nema. Ekološka taksa za prolaz kroz Mokru Goru je 100 dinara. Pazi na sve ono što hoćeš. To sećam se, to sam jednom plaćao. I to sam jednom platio. To je kusturičarina. To plaćaš kusturičarinu. Emirina se zoveš. Trajekt? Nemanjina. Trajekt, ovaj, lepetane kamenjare 4,5 evra. Mm-hmm. Ukupno za gorivo 5,5 hiljada dinara u jednom pravcu. Dobro. Dobro, što ćeš nudi za Hrvatsku? Da vidimo. Auto Beograd, evo ovako. Aj to za tebe vidi kako ušiš kod svojih. Evo, Beograd 370 dinara, do Rijeke 3170, da ukupno za gorivo 8442 dinara. Čime ovo ideš, Bog te, ono? A, pa nemam pojma. Ove. Pa potroši se, ima onog uspona, pa ovaj... Trpamo sve, nego kažeš ti meni koji su, aj poslušaj jednu pesmu, pa ćemo da vidimo. Potrošiš 8000 dinara do Rijeke gore ste normalni. Pa potrošiš. Kako pa potrošiš? Pa ti za 1.6 potrošiš garant. Ne potrošim sigurno. 500 km, znači, ja, ne pričiš sa, za 8000. Ja sa punim rezervoarom prelazim 700 po autoputu. Aj, i to ti je, i to bude... Koji je to auto, molim te? Peugeot 307. Daj, molim te. Sa punim rezervoarom na otvorenom autoputu 700 km. Ima, a dobro, moj rezervoar je 60 litara. Pa i moje pa veliko, ne, prođeš. 70 km, okej. Okay. Just manji malo pobiće. Nije, bre, to je nora, razmisli malo. Ma nije, 60 litara goriva za 700 km, pa treba, moraš preći. Pa ne, koliko onda moj ima, ima manje. A ima znači, manje, mislim, to je 40 litara. A je, pa vidiš, otkud imaš tako velik rezervoar? Pa, uvijek to mi pita, otkud imaš tako velik. Jeste nosili, da mi je da podiner, 90-ih švare švercom, ali nije. Po dinar, kad su mi pitali, otkud meni tako velik. Pa ti stvari imaš točkove na rezervoaru. Pa to je to. Ti si u stvari opasa, tebe treba isključiti saobraćaja. Vidjet ćemo posle još kako, na koji način je prevariti carinike i preneti svu dragu i milu nam hranu, ne bili tamo što manje novca potrošili. A ovo se bio samo put. A sad ulazim u trikove i tajne zanata. Sve je to blur, prijatelju moj, sve je to blurovano i nejasno. Zato moramo da objasnimo ljudima kako najbolje otići na more i provesti se, a najmanje novca utrošiti. Soil Emanuel je institucija. Svaki put kad idemo za Vranje, prolazimo kroz tunel, pevamo u glasivi tu pesmu. I mlado i staro. Koliko smo jadni. 50 evra gorivo do Istre. I 25 evra putarine. Pa da. Kaže, šta još imamo ovako? Moram da podelimo malo porodične intime. Ukloni nam je vremeno stajala Revija Sat Plus. Burazirić, ali da bistre. Malo, malo poizlazi Salvirović ono, Salvirović ovo. Vremenom je u našoj kući sinonim za defekaciju postao. Imamo baciti Alvira, alvirati je za alvirati, pa podjelu prema konzistenciji mlade na Alviru, na čerka Alviru, čao. Kad bismo znali, kad bi samo znali Mirko i Mladen, dok testiraju na navaku, topla ljudska priča. Da, da, topla, topla i retka ljudska. Pa dobro, zavisi koji je koji tip Alvirović je izleteo. Ja ću da umrem u smeku. Znači, koliko je ovo dobro bilo. Kad idem bacim Alvira. Nema više Paradise turista, sad smo samo gledam. Nismo nova. Samo gledam. Vlasnici su venjenice su upamtili ovaj izraz, obratite pažnju na ovo, nikom ne vjeruje ko budete išli negdje na letovanje. Mi smo samo gledam ljudi. A samo gledam ljudi, da. Just looking. Jesi ti Srbin, just Stiš, looking? Ništa, jako je. Samo kupovine suvenira na mestu gdje si došao da letuješ je jednako tužno, jer ćeš pre ili kasnije taj suvenir će zavrebati na nailonu, znači ja toliko pronađu ti ne da sam ja sve putovo preko nailona, a nisam ja kupim sebi ne, ovo je još jedna istina. Kaže, trebalo bi da naglasite da razbijete zablude na moru skuplje hrane nego kod nas. Ako izuzmemo par italijanskih i francuskih letovališta, Hrvatska i Grčka su na maltene iste sa nama kao i ostali gradovi. Pa jasno, naravno. Ne moraš biti paradajz turist, tipa ako hoćeš da ne jedeš stalno u restoranima, pošto to niko ne može da izdrži, da odeš u onaj Konzum na moru ili Ideju, pa, iste pare, možda 10%, imaš možda i 20% skuplje, ali neš tamo ostati godinu dana. A više ti se isplati nego da tegliš.
Ja ne znam ko bilo šta nosi na moru, to je potpuno sulu. Znači, odeš u prodavnicu na moru, dobro, platit ćeš ono što... On pazar koji je ovdje 1000 dinara, tamo je 1200. Jes, pa zbog tih 200 dinara, recimo, vredi napuniti veliki kofer ovako, prvo. Supom dehidriranom, to je jako... Supa iz kesice sa knedlama, carska supa s knedlama. Kupi je tamo, dakle, ne, znači, to vidi, ako je i 50 dinara da se uštedi, ne shvataš ti, nije to samo odlazak u, na letovanje, to je... Odlazak u mrsko na neprijateljstvo i da, da, imamo i taj ne, dinara im nećemo ostaviti. Nije to da je to leto. Kako kaže taj strep, ako nema struje, sećemo im šume. Vidiš, ako ručaćemo samo kako radnik ume. Tako je, ovaj kuvarice daju bombone i tako dalje. Pa da. Nama je jako bitno da smo mi nekog zajebali. Da mi tako je, to je taj osećaj. To mi kao da sam spucrneo. Mi tu gde sam što nisam pucrneo. Da je voda topla i da sam se ono, da nije bio jeftin smeštaj. Ja ni odmah to nekako daje mi moć. Mm. I snagu da izdržim zapravo, jer to je, mi prolazimo Golgotu letovanja. Da. To mora se već sam odlazak tamo je Golgota. Kalvanje. Hoće li biti gužva, hoćeš se potući sa nekim. Jeste, da li će... Mi smo znali da smo mi najprogonjeniji narod na svetu. Da, koje napadaju na svi strane, a pogotovo naši. Da. Ove, meni, brate, u Solunu razbili ovaj prozor i napisali ovo je za Vukovar. Tako da je to, ovaj, to je jako veliko, to je jako važno i voli naš čovjek da prođe jeftinije. Kako ne? S druge strane, postoji ta putnička glad. Nikad ti ne znaš kad ti putiš ruče. Putnička glad je napravljeni sendviči na kojima sediš. Nije to nikad dosta. Lepši. Ne znaš, bre, čovječe, krenuo si dole, jel su ovi završili tu destinaciju, da li je, ono, da ćeš upast u provaliju, jel do kraja, da li će ti odlazak na more neću je avantura. Da budem, neću sad da budem snobal, brate, ako nemaš da išta, mora ne već na more. Nemoj da odlaziš na ta više, žao mi je. Žao mi je, nemoj da ješ ko socijalni slučaj na more, napravit ćeš pakao i sebi i ostalim. Zašto? Evo, čovjek koji je sam odlazio ko ne može da, u letovalište Crvenog krsta nekoliko zato puta, i kaže, govori ljudima da ne idu. Zato i kaže, mislim da imam moralni, mislim da imam nemoralnu platformu s kojom vam se obraćam. Čovjek koji je dobio... Čovjek čiji su roditelji falsifikovali navad... Koji je živio u blagodetima dobrote, čovjek čiji su u lepotama jakljana. Čiji su roditelji falsifikovali nalaze laboratorije za malokrvno, za rahitis, za sve živo što nisam nikad imao. Ne bi ga se otarasili bar na 10 dana. Mislim, pakao je živjeti sa mnom. Naravno, ja razumem. Ja razumem tvog čela ti sišu imir. Fantastično, znači, to je bilo kao, evo ga opet ajde, ovaj da dosađuje. Ajde, komšija, napiši ajde. Nešto samo do 10 dana. Ali, ajde, da ga ne vidim 10 dana. Ali, Saša, Miro, to... Sestra to, to je dobra, nje, sestru možemo, njeg će, ona je, ma, ovog ne znamo. To letovalište je ono kao gulag za decu. Neka, neka. Neka, Jakljan, Dobrota i ostalo, ovaj, tako, tako da si jako, ne, nije u redu tako, ne treba ići ne, na more. Jako, zašto? Ne, tako ne treba ići na more. Ništa dobro iz toga ne izvrši. Važno to je patnja. Da se čovjek osoli. Ne, nije. Ne razumeš. Jo, bolje sesti na terasu i prosuti slanik za vrat sebi. Majke mi, od ovih postoje letovanja od kojih je bolje ići na vikendicu. Ne, valje, zato što će ti doći gosti kad baciš so, ne znam šta da, pravilo. Da, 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 da. Znači, nemoj mi te snobovske fore. Jao, izvini, ali treba. Ne treba. Treba. Znači, treba čovjek da ode da se napati i da dok kada ode na more tamo... Da bude lepše kad se vrati. Da pomisli kao, pa nije mi ni loše ovako kod kuće. A da, otišao sam na more da bi shvatio koliko mi je kod kuće lepo, otprilike. Taj moj, znači, ono, vidi, ako ne možeš, kad si krenuo na daleke pute, pa da. Ideš još, ideš kolima. Ako se stiskaš... Zašto da ne vidim bez penisa ako u svatru? Ako nemoj bez penisa pa u svatru. Pa pusti znači, me, pa volim i ja da se veselim. Pa ne, što? Ne može, radi duplo više pa se veseli kao čovjek. Pa, ali, ako nema, ako će zakukaš što je troglas, sandvič na pumpi skup, nemoj da ideš nigde. Pa neće, pa o tome se, kakav troglas, sandvič, ti normalno. Ima da ga pojedeš troglas. Na pumpi troglas, se kupuje samo gorivo i to se posle menjaju tablice, ne plaće ne, se. E, vidiš, pumpa je, baš obrnuto, pumpa treba da je jedan hedonizam pumpi. Kakav hedonizam, rekao je, dobar dan, koliko je sandvič, 480 dinara. Izjem ti letovanje. Sad ću uzeti 480 dinara pa ću ih pojesti. Na tvojih 5 minuta pred vratima Jadrana, pa to mi je bre. Ne najlepše nešto, znači kada posle 17 sati onako se vrata Jadrana Ina i uđeš u ulaziš, ili marše na Tifonu. Osjetiš taj predivan i kažeš sad ću da legnem, a ovi gosti prethodni još nisu izašli, moraš da čekaš još 3 sata da oni izađu. E zato što si šta jurio, je lepše to? Zato što si jurio da si lepo stao na Tifon u Marcihe i najao se najskupljih stvari, malih porcija za puno para, ko čovek, onda bi tamo stigao na vreme kad su ovi već otišli. U manifestu komunističke partije Karl Marx i Friedrich Engels su iznali osnovne principe naučnog socijalizma koji će postati ideologija radničke klase u borbi za socijalizam. Alarm sa Mlađom i Daškom. Meni deda uvek branio da idem na more jer je tamo pivo duplo skuplje. Kad ste išli porično na more, kao mali jeste se pozdravljali s kućom kad idete i radovali ih povratku da, kućici. Da, da. Ove, kaže, Daško na more nosi samo kreditnu karticu, hranu, garderobu i kupaće gaće. Ugledajte se na njega, budite kao Daško, sirotinja prokleta.
Mađureta Auptić se kupi na OMV-u kad god postoji šansa, kaže Ludo Prase. O, bravo, bravo, Ludo Prase. Ja sam bio i više fan Matchboxa. Slušaj, mlađi elitista, on garant dok ti kupuješ po limanskoj pijaci ima Mercator ekskluziv. Nemam Mercator ekskluziv. Mada, moram da vam odam jednu elitističku tajnu. Iz nekog razloga, hrana za mačke je najjeftinija u Mercatoru. Nemam super karticu. Hrana za mačke je neko, sve najskuplje u Mercatoru. Ja nikakve kartice nemam od toga. Zato što nije, neću da mi, ni super, da neću, neću da vam dam ništa. Neću, neću, neću da znate šta sam kupio kad to mene nervira. Da, tako. Meni Zagorka u meni živi. Zagorka u meni samo. Neće meni niko kontrolisati. Nemam ni eko, ni super, ni bonus, ni plus, ni, ni pika, ništa nemam. Nemam, ni ne gledam šta u koja je plava cena. Znaš kad ješ u Mercatoru. Ne, ima ali, crvena, koja, moraš gledati crvena. Crvena, pa crvena je moja cena. Ne, crvena je, ne, imaš u tim idejama, imaš dve cene. Kad je plava, onda je sa super karticom. A to popust, kažem, da. A kad je crvena... Crvena je za normalne ljude. Ne, imaš sniženje. Obično, normalna je belo-crna. Znači, a imaš sniženje i za nas ovaj, koji nismo sekta. Obično, koji nismo sekta. Koji nismo, da. Da, sada se ne znači. Mercatorovi svedoci. Ranije sam pravio greške, pa bi uzao plavu i onda shvatim da nije ta, da. Ali hvatio sam i bez obrazluke njihove, gde on ostane kao da je sniženje, pa kad dođeš jednom, pa više nije na sniženju. Nije sniženje, pa da. More marš, bre. Znam. Hoću ti kažem da iz nekog razloga ove viskas i ove te suva hrana i mokri Kit Kat za mačke ispadne najjeftinije u najskuplje prodavnici. A dobro, to se... Univer koji je inače po meni najjeftiniji, čini mi se, ima najskuplju hranu za mačke. Neki antimačkarski lobby tamo da. Dok u Mercatoru rade mačkari. Meni je iskreno, kažeš, meni je Univer najljudski. Ja ne znam kako. Jeste, ja najviše onda kupujem Univeru. Nešto mi tamo najnormalnije. Pazi, Mercator je najlepši. Sad kad su ga skockali, onako lep je. Ali ti naplate je bukvalno gledanje tog lepog. Nervira me Mercator. Ja, znaš, kad imate papaju, hoćete onako su ili ravno seckanu. Da, imamo sve. I sve što propada, sve što propada pretvara se u rusku, u ovu voćnu salatu. Sve što propada sutra bude Univeru. Pa ne, što ne. U ideji su, dobar, u ideji su je najgore voće i povrće. Kako dugo nisam bio u gde je bilo voće i povrće, majko moja, znači luk mekani. Znači nemoj mi mekani luk mekani davati. Ono će lep ideje mekani. Ideje najmufljuskije. Žu, znači strašno. Ideje najmufljuskije, a pojavila se posle tih prvih, u drugom talasu tih. Na, ne znam. Se pojavila, pa nam je delovala kao wow zapada. Ono, na, baš... A dobro, ništa nije. Ono, super ideja da te prevarim. Dis je onako lep četnički market. Ma dis, a dis je su i cene nekakav... Platit ćeš više. Ne, kakav je market, takve cene, takve i kvalitetu. Disu nema puno. Znači, ne, jeftinije je... Tanasije u Zunović je ono kao da mi ono... Ma nisam to, nego nekako mi je ono tamo... Da, dis je, da. Kupiš 5 kilo kikirikija i košta, ono možda... Pa 5 kilo kikirikija i nije sve... A Univer jeste, da. O, Univer je nekako naj... Ima najbolju playlistu muzičku. Jeste. Ali da, mada su se popravili u ideji, moram... Slušaj neko iz Univera, ovaj, rado ćemo prihvatiti bilo kakav popust. Ne, samo to, ne samo taj popust, nego dajte nam i, ovaj, ako možeš, vaš DJ nam pošalje ovaj, u inbox neku set listu da pustimo ovde danas. Vaš za vas muziku bira DJ Univer. Uni. Univer. DJ Univer. Pa ćemo ići u Jet Set. A sada, tiđete se. Jet Set. Jet Set. Jet Set. Ne znam, mlade, ne sad se pominjali ove, kako se zove, Mercatorove svjedoke. Znaš, kad kupuješ, kad ti uvale Jehovine svjedoce njihove publikacije, znaš, su oni imali nekoliko puta promašen smak sveta. Da, da, i onda uvijek kad izađe, kad vide da se smak sveta nije desio, pa treba izdati sljedeći broj. Pošto je prethodni bio posljednji, najavio je šta će biti. Onda da se sve zaboravi. I onda izađe opet, i ne desi se smak sveta, i opet sljedeći ne mora da izađe, i kula, i kula stražara, i probudite se. E, tako nekako mi Blic sad kao posle, oni su najavljivali taj ovaj venčanje Tea i oni su toliko to ja nikad u životu nisam vidio gluplji. To kao da neći bio privatni eksperiment. Kao, ajde da probamo nečeg što nikog živog ne zanima da napravimo vruću temu. I sad to se nije primilo ni u drugim novinama čak. A Blic je samo to gruvao. Dve nedelje, venčanje i snova, je, ko će, šta jesti, je li ovaj se opre, je li ovaj kosu namestio, ko će doći, ko će... I na kraju kao, i grunu oni duplericu, vidiš, posvete ceo djece. No, naravno, jeste, ceo je. Tj. Evo i ovde. I onda to bude, ali to je stvarno nekako... Prvo nema fotografija, zato što... Ovaj, pa mislim, su... ja sam bio na raskošnijoj svadbi od ovaj. Oni su, a nije sam... Mene niko ne zove svadbi. Nismo mi videli kakva je svadba, sve je to kao... Ali pa ne, ali ovo stvarno, na kraju kraju nekako, evo Boda Ninković, Dragan Petrović, Pele, Vladimir Štimac i Nenad Krstić. Mislim, tu smo konotno mogli ti i ja da dođemo, ali da budemo među većim fašama. Ne znaš fašama. Jako važne stvari ovde. Ovde se dešava spoj umetnosti i bogatog sporta. Znači, to je presa, tako da su, pa umetnost je ovaj glumica, zato ima toliko. Su ovo glumci. Pa to ti kažeš, zato tu dolazi, tu se sad skupio ono i ekipa. Vidi.
glumaca koja ovaj na platnom spisku baš nije u, u pa, na visini kako zadatka. Kako ti kažem, dosta dosta tako klija 2003. godine. Biće tu mekanih poklona. Što e, mene je, mene raduje, jer ja nisam kao mnogo, ti, ja volim i da sirotinja jako mnogo ide na more. 26. Ja volim i da sirotinja ide na bogate svadbe. Jako mnogo Golfa trojke je bilo, vidim, jako ja. Mnogo klija iz 2003. Nego šta bre, evo išao Bodan Inković, izašao sa kockastim poklonom. Slatko, pogledaj kako slatko. Bodan Inković je odličan. Ali mladoženin brat Jovan je gricko semenke. E pa to je, to mi se sviđa. Sve si rekao. Ali holivudsko, znaš kao holivudsko venčanje tipa kao dolaze, znaš, pa sad vidiš kao ono dolaze svi neki onim stretch limos i ostalo. Stvarno kod nas onda kao dolaze glumci, dakle ono ostavite im parking na suncu. Ne ostavite im parking u hladu, oni nemaju klimu u kolima. Za nas, znaš kako bude onako, da, kad su pravili plan gdje će ko parkirati, tipa, e kao Teodosić. Za glumce u hladu, da. Kaže, te, e, Teodosić, ajde tvoji kolege sportisti, ono da. Prebogati kad budu dolaze iz džipovima. Da, mogu da parkiraju u vodu, ako hoće. Ajde, nek parkiraju oni na suncu, oni imaju klimu. A moji, kad budu dolazile kolege iz mog ansambla, ono da. Pozorišta, daj propast. Daj njih u parking, daj da. Njih, molim te, u, da tamo, isto u, lug, tabla. U lug, da bi mogli kući. To je, znaš, ono kao, moj naj, mojih pet najboljih prijatelja zajedno voze Peugeot 206. Teo se uženio uz Vukovu pesmu. Samo da znaš. Pa to je pesma u mladoženju stana se orio hit Ja bez tebe ne mogu da živim, no, uz koji se glumičin bivši dečko često veseli u seriji Ubice moga osca. Znači vidi kako šta su oni, znači oni dalje, kako oni natežu sve ovo. Natežete ljudi, ga kao doktor klincu koji ne može nategati. Je, stvarno, ovo natezanje, mislim, ono neizdrživo je, neizdrživo i neprijedno. Fimozuk, fimozno je. Fimozno je dosta. Da. Pa naslov slike kao sve stoji ispod naslov slike caption svi su im čestitali. Če, pa da. A mislim, zamisli je kao umjesto umjesto da im niko nije čestitao. Ali ja sećam kako smo mi radili potpise u CKM-u slika i onda vidim ovdje da je neko ušao je, i je bila Brnaba, nije Pantelić, to je Pantela, Pantela bio, Pantela nije Brnaba. Inače bio je Vladimir Štimac, zatim Joel Freeland, nemam pojma ko je, Nenad to Krstić, su neki ono košarkaši. Centar Marko Keša, oni su doili košarkaši ili su došli da nameste osvjetljenje. Znači ljudi svako ima po 3 metra. A tu su bili i ovi ljudi sa jeftinim ulazicama, a to su glumci. Uspeli smo da se primimo da 5 minuta pričamo o ovom nedogađaju. A događaj je, kako ali stvarno, na svadbi nije bilo... Vi ne shvatite, ti ne razumeš jedno. Ja kad sam bio na svadbi, pa sam zagušio WC u kombinatu u Irigu, je 100 puta bilo više za izveštavanje. Ti ne razumeš jednu stvar šta se ovdje spojilo. Ovdje se spojila, ova glumica je poznata zato što igra u Vojnoj akademiji. Dobro. Vojna akademija ti je znam, u Srbiji jako popularna. Dok se ne snimi čuvari kupenjera, ovaj da. Čovjek koji ubacuje u koš je izuzetno popularan u Srbiji. E sad nas su oba voza broda ostavila tačno, na stanici vidiš, Palubi, ne, ja, na ja obali, mi ne znamo. Ja ne znam, ni Oaci Lukasu, Ivani Selaković i Ben Bendu, ali njima. Znam koliko je to veliko. Ovo je jednostavno lažno naduvan. Ovo nikog nije toliko. Ovo nije nikog interesovalo ni deseti deo ovo koliko su oni naduvali. Ej, ali dok se Jelisaveta udavala njen bivši dečko, te noći dok se udavala, Vuk Kostić je navodno provodio u kafani sa Vladom Georgijevim. Na društvenim mrežama svanula je fotografija glumca u društvu pevača, pa se popitali Kostića da li se to juče veselio. Nemam nikakve profile na društvenim mrežama, niti anfase, nisam sedao s Vladom u skorije vrijeme, da je to neka stara fotografija, objasnio glumac. Jer te, svi pokušaju da objasne kako je on onaj Đorđe Balašević iz pesme kad dođe jesen stiže Dunjo moja, on baš je stigao kad si se s radničkom klasom pod bušta i blašta i preciče se znane i sve to, znači oni sad nekako pokušaju se, a ovdje od toga nema ni trunke. Ja vidim nema, da nema, sve, nema, da. Visocko je bre, ono kao ovaj otraš se ono jednom u životu, oni prave otprilike, prave to kao Vuk Ostić, ono, on bre po tim ceca žurkama, to bre delje levo i desno, sad će baš da plaće za ovom jednom. A ide malo im, voli metak da plasiraju životinje, tako da ono čovjek jednostavno živi. Ali imamo mi nešto drugo ili kako ne, to Anastasija Ražnatović, mislim, kad završiš jedno, odmah kreće Anastasija Ražnatović. Uh-huh. Jo, mama još nije kupila poprsje. Sad tek vidim, čovječe. Zbog posla bih se ocelila od mame cece. Kao i svaki profesionalac koji život posvetio poslu, tako i ja planiram da učinim da se ostamo... E, velika, da, da, da. Kom si se ti poslu posvetio? A, pusti, vjerovatno. A šta, jel, postoji sad... Psihologinice, nešto nije, radi. Nije, vjerovatno, možda ona Instagram džinica. Pa onda, vjerovatno, radi, ono. Deći da se ocili u gori stan koji nije, nema, koji dakle, nije fotogeničan. A nema, dakle, da Instagram ušmarka. Sedi ušmar, tu, bre, kod u maminoj gajbi, tu imaš lepši pozadine za Instagram. Marija Veljković je dala pare za stan umjesto za more. Evo, da, ona u tvom fazonu. Tako je. Voditeljka slagalice Marija Veljković poznata po tome što kada je bila na nasli strani CKM-a najprodavanije. To je bila, ljudi vjerovali, vjerovali, ne, to je bila, to je bio najprodavaniji broj CKM. Da, gdje vjerovali, pa zato, što ti kaže, to meni je sve jasno. Najmanja golotinja ikada. Ali to je meni sve, ja ti ne, ne, ne shvataš, nekog ti ne razumeš Srbiju. To je žena koju smo najmanje skinuli. To je ono kao što ne shvataš zašto je ova glumica poznata toliko. Da. Zato što ne gledaš. Mariju Veljković sam ubedljivo najmanje, to ništa, mislim, ništa, nije pokazala, ništa, a otišla u duplom tiražu.
Pa zato što ti kažu Marija Veljković je tiha patnja svih zajedno, jer nju gledaš stalno i želiš da vidiš svaki dan. To ti je ono normalno, kao što ovi gledaju nju u ovim vojnoj akademiji po 76.000 put, jednostavno zato da, postoji ta ljubav. Pušku na nju. Aha. Umesto da blejimo na nekoj plaži, moj muž i ja jurimo parket za stan na 33 stepena. Nema veze, samo nek se radi. Znači, kupuju parket, neće biti u laminat u pitanju, nego baš ono parket pravi se fancy stan. Evo, završio bih sa Lidijom Vukićević koja mami uzdahe. Današnju emisiju. E, ti si se ložio na Bekutu, pa ću ti samo pokazati jednu sliku, da viš kako sad izgleda. Pa dobro, mislim, gde je Bakuta? Pa dobro, mislim, ja sam rekao da je to ad acta stavljeno. Mislim, ima to svoj rok trajanja, kako tem što ne. A na Branka Sovrli si ti i dalje dobra. Ćao. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarm! Touch my tra-la-la.